Dobro je Ćirilica. Naš narod kaže boj ne bije svjetlo oružje, nego srce u junaka. A general Čeković je neviđeni junak. Koliko puta je smenjivan? Različite vlasti su ga smenjivale, postavljale, hapsile, onda morali da ga puste i postao je sve jače i jače. General, u čemu je ta neuništivost? Nisam se predavao nikad kao vojnik. Nikad? Nikad. Ali ovdje u ovoj knjizi kažu da je o tebi razmišljao i George Bush u jednom trenutku. Pa to sam ja pročitao iz novina, bilo je na CNN-u, gdje su rekli da pod hitno da smene i da me pod hitno zatvore. Čekaj, George Bush je tražio i da te smene i da te zatvore. George Bush jeste. Lično. To sam ja pročitao u novinama, ako i ti. I da nije istina, to je prelepo. Pa i lepo, što da ne. Kako gleda ti, generale, kad svaki dan u novinama u Srbiji, posle svega, posle tih užasa koje smo preživeli, se zvecka oružje ponovo. Kad počinje rat, daće nam Putin rakete, Hrvatima su dali Amerikanci, daće nam Rusi S-300 da bacimo sami na sve, pošto ne znamo na koga ćemo. Kako ti gledaš kao profesionalac na te dečije igre koje ko zna kud mogu da nas dovedu? Ja te igre ne razumem. Ja samo dobro znam, i to je Lazanski pisao u jednoj knjizi, kad sam ja nekad predlagao da kupimo dva S-300 za neke građevinske poslove koje bi mi obavili u Rusiji. To predsjednik Milošević nije htio da čuje. Da bi jedno postavili jedan S-300 u Vojvodini, jedan na Kosovu, ja mislim da ne bi došlo do ove situacije da nas tako lako bombarduju, da je to neko slušao u to vreme. Ali posle bitke svi su generali... A kada si ti to predlagao? Predlagao sam, pa možda i bilo i to kasno. Pred ovo naše bombardovanje, možda 2-3 godine pred bombardovanje. To je Lazanski pisao u jednoj svojoj knjizi. Zemlje koje imaju atomske bombe, koje imaju ozbiljno naoružanje, niko nije bombardovao. I sećam se kad je legendarni francuski general Gaulois dolazio kod Miloševića na početku rata 90. on je govorio vi morate da kupite atomske bombe. Nikoga nije razumeo. On je bio šef tog De Gaulle-ovog nuklearnog programa. Kad sam bio na jednom predavanju 92. godine u Italiji koje je vodio profesor Edvard Lutva, koji je napisao najčuvenije knjige o posljeratnom svetu, on mi je rekao vi Srbi ćete da stradate. Meni je vas žao, kaže. Ovako, kao što se vi ponašate, treba da vas je 80 miliona, da imate jedno 20 atomskih bombi i da imate moćnu privredu. Ovo što vi sebi dozvoljavate, može sebi da dozvoli samo neka velika sila. Da smo mi bili svesni svoje moći tokom svih ovih tragičnih događaja? Ne znam da li ste vi bili svesni, ali ovi tamo nisu bili svesni. Oni kojima si ti govorio, nisu. Znači, nema govora o tome da ništa to nije novo. Vi, ako imate sredstva odvraćanja koja su jaka, vi nećete doći pod udar. Mi, nažalost, tada nismo imali ništa. Mi smo imali epizodu da na mesec, dva pred bombardovanje, da Milošević šalje delegaciju jednu u Belorusiju, jer, Bože moj, evo, daće nam S-300. A komu je to rekao? Ne, razgovarao je on sa Lukašenkom i Lukašenko je rekao, nema problema, neka dođu, dajemo im jedan divizion S-300. I išao je, Lilić je išao sa ekipom tamo. Naravno, prvo, oni su ponudili jedan sistem koji je već bio na klacnama. Dakle, koga ste trebali da uvezete, pa da remontujete, pa da onda koristite. A drugo, u to vreme, provući S-300, dovući u Srbiju, je bilo apsolutno nemoguće. Dakle, NATO je imao kontrolu vazdušnog prostora,
Smatra se da bi za jedan taj divizion trebalo ne znam koliko stotina kiljušina da prebaze ili 30 kompozicija voza, kako bi to moglo da uđe. Dakle, to je ono što se stalno pričalo, neće nas niko. Pa, i šta se danas promenilo? Šta mi to sada, evo, ovo, kako si krenuo, Informer, ovaj tabloid, onaj tabloid, kao da dobijamo, smo u predvečerje rata. Evo, dobijamo 200 aviona, evo, dobijamo, ma nećemo, ma ne dobijamo ništa. Znači, ova dva helikoptera koja su nedavno došla, nisu oni nama poklonjeni, nije to Putin dao nam. Ta dva helikoptera su kupljena. Znači, jedan je kupila vojska, drugi je kupila SDPR za potrebe vojske. I to je moralo da se plati. I kad je plaćeno, tad su oni i došli. Prema tome, niko nama neće to dati, niti nama treba ne znam šta. A u ostalom, mi imamo najmoćniju vojnu industriju, tako da zašto bi uvozili sa strane? A da li to zveckanje oružje? Ma nema zveckanja oružja. Te, ko zvecka? Pa po tabloidi zveckaju. Pa zveckaju tabloidi, a ne zveckaju oružje. To je priča koja treba da pažnju svih nas okrene na drugu stranu. Dakle, da kažemo, jao, da li je moguće, da li nam stvarno ovo dobro preti. Dobro je da smo živi, svaki dobro dan da smo kažemo živi, kad i nema veze, te neka nove. Nam uzmu penzije, plate, neka nam ovo, neka nam ono. Važno je da smo mi živi. I to je cela priča. Ali, svaki dan otkrivamo neke fantastične situacije. Evo, pre neki dan je uoči izbora u Crnoj Gori uhapšen bivši komand žandarmerije koji je tobože išao i uzimao neko oružje koje je vojska ko zna kad zakopala na skrovitim mestima i to ima neka šema gde se uzima to oružje i trebao da izvrši puč u Crnoj Gori i da uhapsi premijera Đukanovića odmah posle izbora i da proglasi da je pobedio neko drugi. A Milošević je samo tebi rekao da uhapsiš Mila Đukanovića. Jeste, to jeste. To je tačno. Čekaj, po tebe je tačno, a ovo nije tačno. Ne, ne. Možda je neko nekom rekao. Moguće, moguće. Ne znam. Ne znam otkud Dikić tamo. Možda ga je neko zvao. Koga je zvao? Ne znam. A kako je Milošević... A možda ga je neko i poslao. Ni to ne znam. A kako je tebi Milošević rekao uhapsi Mila Đukanovića? U četiri oka. Je to neko snimio osim tebe? Jeste. Ti? Imam ja. Ti si snimio i šta kaže mi ovo? Dosta više tog šverca cigaretama da ti lepo uhapsiš Mila, ja kažem. Kako da uhapsi Mila? Pa Milo član Vrhovnog saveta odbrane. Kako to mislite da to može da se uradi? Ne, ne. Mi više ne možemo da tolerišemo šverc cigareta. Naravno, u Srbiji nije bilo šverca cigareta. Pa naravno, to je opšte poznata. To je opšte poznata priča. Ja vam kažem, predsjedniče, oni to što švercuju... I ti smeo da kažeš da je glavni švercer u Srbiji njegov sin? Ne, ne, samo polako. Znači, oni to što švercuju, to je meni Momir Bulatović vrlo detaljno u to vreme objasnio. Momir Bulatović je kreator tog biznisa šverca cigareta u Crnoj Gori. Ne Milo Đukanović. To je posle pripisano Milu, ali je kreator bio Momir Bulatović. Iz tih para koje su se sticale tim švercom su plaćan, ništa nije radilo, ljudi, bili smo pod sankcijama, sve je zamrlo bilo. Znači, iz tih para su plaćane penzije, socijalna davanja, sve ono što je država trebala da radi. I ja kažem njemu, ali dobro, vi znate da oni iz toga daju penzije, daju ovo, daju ono i tako dalje. A ovde u Srbiji niko ništa ne daje, kaže on. Ali on to stvarno kaže vrlo ozbiljno. Šta u Srbiji? Pa gde ima šverca u Srbiji? Ja kažem, pa dobro, nemojte baš sada da idemo u detalje. Nema šverca u Srbiji.
tek sada je otkriveno da je i ona Titova Jugoslavija i njena privreda, da je to bila priča za malu decu. I da je ta zemlja isto izdržavala se od šverca. Ja se sjećam kad je... Znam ja šta ćeš ti sada da pitaš. Otkriveno je da je Tito 48. godine čašćen od Amerikanaca sa švercom cigareta. I da je to Tito radio sa Lake Lučanom, sa italijanskom mafijom. Sad su otkriveni svi dokumenti. Ja govorim na osnovu dokumenata, a ne na osnovu priča. Kaži mi zemlju... Golotočanin na Golom otoku. Kad su završili prevaspitavanje, pakovali su cigare koje vojska... Sve okej, bre. Kaži mi zemlju koja to ne radi. Malte ne, svaka zemlja to radi. Ali se to radi pod kontrolom... Golotočani su švercovali cigarete. I morali su da ih pakuju za vojsku. Pa dobro. Je to bilo tako? Pa ja nisam tada bio... Jeste, ali tvoj prethodnik na mestu šefa KOS-a je taj posao koji je u tajnosti radila vojska pola veka dao svom zetu. I tako je počeo šverc u Srbiji. Ma daj, nemoj da bre. Je bilo tako? Ma nije tako, bre. Nema veze, njegov zet se bavio time mnogo pre nego je on došao, zalutao na to mesto. Prema tome, to nema veze jedno s drugim. Da se vratimo, ali hoću da kažem da je to rađeno, znači to su države radile. Pa to vam je isto i sada ovo što se radi. Zašto je Šarić pao? Kako to da je on mogao da prevozi toliku količinu droga i na kraju padne? I padne baš Amerikancima. Kako? Zato što im je pokvario posao. Pa nije, nego je prešao preko crte, odnosno zahvatio više nego što je bilo dozvoljeno da radi. Prema tome, sve je stvar dogovora. Javio mi se čovek iz zatvora iz Montevideo, koji je uhvaćen sa 5 tona te droge. On je završio Vojnu akademiju Jugoslovenske narodne armije i pravni fakultet. I u Puli se bavio tim poslom u srećna jugoslovenska vremena. I rekao mi je da je JNA prodala 5 podmornica Escobar i da su te podmornice išle do polovine Atlantika, onda su morale da se napune, a onda su krenule ka destinacijama u Španiji, Italiji. Je to moguće? Je moguće da ste se bavili tako? To ti je sve nešto banalizacija. Pa čovjek iz prve ruke. Iz zatvora u Montevideo. On je uvačen s tom drogom. Kako ti pričaš o drogi i ovome svemu, o švercu, dođe mi da počnem i da se bavim i time. Čekaj! Bilo sam pošao, bro. Ali, general, ti se baviš, evo, med. E, to je... Pravi med. A unutra? Nema ništa. Med je unutra. Evo, ljudi, vidite, unutra je med. Nema ništa sumnjivo. E, to je proizvod srpskih domaćina. Evo, to je. E, to treba da proizvodimo. Nema ništa. A jeste isplati, generale, raditi nešto pošteno? Evo, med. Ljudi, mnogi koji su izgubili posao, bivši oficiri, bivši policajci, bivši profesori, bivši lekari, bivši ljudi, bivši uspešni ljudi u onoj Jugoslaviji, u Srbiji, odlaze sada na sela, postavljaju košnice, obnavljaju svoje ko zna kad uništene voćnjake, vinograde i vraćaju se na selo. Ti si bio prvi čovjek koji to radi. Pa nisam bio prvi, ali polako se to vraća. Malo nam fali još neke subvencije da bi to započeli, malo više, kao što sam rekao, da smo ipak poljoprivredna mi zemlja, da treba malo država više da povede računa o tim proizvodnji koje kakvoj, da se malo više finansira kao što ove susedne zemlje rade, recimo uzmite primjer Hrvatske, Slovenije, koliko oni dobiju subvencija. Ovo se radi na ivici, eto, ja mogu to da radim. Ja imam i 100 košnica pčela, ali... Da to radiš jer je tebi to... To mi je služi za imidž srpskog domaćina. Da živi od toga? Pa, na granici. Da nemam nešto drugo. Kad si video poslednjeg
bogatog srpskog seljaka kome je samo to posao? Pa vidi, ima i dosta. Ima i dosta. Ima to. Ima i dosta, ima i dosta. Ali to nije klima za to. Zato malo država bi trebala... Mi se čudimo što uvozimo i krompir, i pasulj, i beli luk. Ko zna odakle, preko koliko okeana. A ne razumemo da je poljoprivreda i u Europskoj uniji svuda po subvencijama i mi nismo jednostavno konkurentni bez ičije pomoći. To je najveći problem. To je najveći problem sada domaćina i seljaka. Šta tebi, Boško, kažu? Srećeš ljude svaki dan. Ali Srbija nema srpskog domaćina. Ja ne znam šta ovaj čovjek priča. Ja sam iznenađen. Ti si te neprijatelje gonio nekad. Jer bi to u neka srećna vremena smeo čovjek ovako da kada. Sam nisam ovlašćen. Pa nema odavno. Sad ti nisi na funkciji. Nema odavno. Sad i u tvom prisustvu smeje ovako da priča. Mogu šta god hoće. Jer da imala, zar bi bile ovakve privatizacije, zar bi bilo ovako... Ma ne, to Mića zna. Čekaj, Mićo, tolike fabrike ste oteli, toliko naroda ste uništili, je li tebi nešto kanulo u toj operaciji? To množini, a to kao da sam i ja radio. Pa čime računam, ja bih volao da je, jesi mi prijatelj, da je i tebi nešto leglo od toga. Dobro. Nije, ja se nisam time bavio, znači, pošteno sam radio svoj posao. Čekaj, pošto ti vrhunski matematičar, jesi ti tačno vide ovi tvoji najbolji prijatelji koliko su od čega bili dobri? Ti si to mogo matematički i bez kompjutera da računa? Ja se nisam time bavio. To je valjda zadatak obaveštajnih i drugih službi da vode računa šta je ko radio. A sad mi treba i bio u ostavci, inače bi to sve povato. Ja mogu da kažem sljedeće. Dobro, mi smo zemlja koja je preživjela. Mislim, prošla tu veliku tranziciju i nije dobro prošla. Kao većina istočnoevropskih zemlja. Da li je prošla? Nije dobro prošla u smislu bilansa na kraju svega toga i načina promene. Ne, ovdje je sve dobro osim bilansa. Načina promene. Koji je katastrof. Vlasničkih odnosa i tako dalje. Ali u Srbiji postoje čestiti ljudi. Teo jedan čovjek da skine te lance i katance, proteraju ga, još se nije vratio. Ama Milomire, u Srbiji postoje čestiti ljudi i nezavisno od toga. I ovo kad kažemo da li ima ljudi na selu. Ima ljudi i na selu i u gradu i dalje, poštenih i odgovornih i radnih. I može nešto da se uradi. Ja predajem mladim ljudima na fakultetu. Ja stalno u njima vidim potencijal, dakle, da imamo ljudski kvalitet od koga može nešto da se uradi. Čemu ti mi izvoz? Ti si čovek koji proizvodi najveći izvozni artikal u Srbiji. To su pametni Srbi koji Srbiji ne trebaju, ali trebaju Americi, trebaju Engleskoj. Trebaju svima. Trebaju Nemačkoj. Trebaju i Srbiji i svima drugima. Znači, evo radi umatrač. Evo recimo, sve vlasti u Srbiji kad dođu, svakome kažu, ako ti se ne sviđa, izvoli. Idi gde ti je bolje. I ovim tvojim djacima, koji su imali sreću da ima jedno internacionalno zanimanje, kao što je matematika, kao što su kompjuteri. Ja radim u matematičkoj gimnaziji i sad je ona proslavila ove godine 50 godina svog postojanja. I za tih 50 godina ti mladi ljudi su ostvarili 480 i nešto medalje. To je najomiljenije preduzeće za Amerikance. Pa nije samo za Amerikance, to pokušavam da ti kažem. Nije samo za Amerikance. Dakle, najbolji ljudi, najbolji đaci, njima jeste mesto u svetskoj eliti gde god da odu. Znači, njih desetak i ode. Neko ode u Cambridge, neko na MIT, neko na neki drugi fakultet i tako dalje i postanu vrhunski stručnjaci i dođu oni s vremena na vreme i održe predavanje u istoj toj matematičkoj gimnaziji. Jedan broj ljudi ode i upiše ovde fakultete, elektrotehniku, matematiku, fiziku i tako dalje, informatiku. I jedan broj i od tih koji diplomira ovde ode napolje i to je tačno. Ali situacija je takva da ljudi tragaju za onim gde im je bolje. I normalno. I to je valjda po prirodi i ljudi. Hoće oni doživjeti da oni pomisle da im je u Srbiji bolje. Nije tačno da samo odlazak potpuno uništava zemlju. To je netačno. On doprinosi, taj mladi čovek ovde ne može da dobije 10.000 dolara za svoj rad. U ovim uslovima ne može. Mora da se stvaraju dugotrajno. Svaka šuša može da se dobije miliona. Ali šta ja hoću da kažem? Čekaj, ako ima milijardi slobodnih,
s kojima ne znamo šta će on. Pa svako šuši, dajemo, to ne bi to matematiku dali makar 10.000. Vidim ja da vi vučete sad na političku utakmicu, ali ja hoću da vam kažem. Ne zadira futbal. I matematička gimnazija je proslavila 50 godina i premijer je bio počasni predsednik. Ja sam na to ponosan, jer ipak je on premijer naše zemlje. Ne mogu ja tako baš da banalizujem stvari, da je jedan čovjek odgovoran za ovo ili ono. Ja hoću da kažem da mi mnogi možemo da uradimo nešto za dobrobit ove zemlje. U Yahoo, u YouTube-u, tu su tvoji đaci, to je njihov posao. U Apple-u tvoji ljudi rade. Pa i to je dobro. Ali zašto se oni ne vrate sa tim znanjem, novim tehnologijama u Srbiji? Milomire, ja uporno hoću da kažem, ali mi ne dozvoljavaš. Da ljudi, to je jedan Rus dokazao, koji odu iz svoje zemlje, doprinose zemlji u kojoj su došli i zemlji iz koje su pošli. A mi treba malo više da uradimo da oni doprinose malo više i nama i da ostane malo više ljudi jako dobrih i ovde i da stvaramo. Ali nije to samo na jednom čoveku, na jednoj aktivnosti, na jednoj firmi, nego moramo svi zajedno da uradimo mnogo više. Ti vidiš svoje i studente i đake. I šta ti oni kažu? Zašto su otišli i da li će ikada se vratiti? Pa, odgovor je prost. Tamo mu je bolje. Tamo su uslovi za rad bolji, tamo su uslovi za naučni rad bolji i tako dalje i tako dalje. Za život uopšte i za u smislu standarda i načina života. Mi koji znamo istoriju u Srbiji, na primjer, 19. veka, ma kakva je to bila nerazvijena zemlja, dolazili su i Nemci, i Česi, i razni, i Vajfarti, i generali Šturmovi, koji su pomislili da će u Srbiji da im bude bolje. I Ribnikar. Hoće ponovo da se stvori takva klima da im u Srbiji bude bolje. Vidite šta, na početku 20. veka Srbija je zajedno sa Italijom, zajedno sa severnim zemljama, bila na periferiji Evrope. Nažalost i sad, u 21. veku, mi smo na periferiji Evrope. Naši istoričari, kad ti pitaš gde je danas Srbija, kaže Srbija je tamo gde je uvek bila, na dnu Evrope. Ja mislim da je potrebno mnogo više rada, potrebno nekako jačati institucije i društvo u celini, da se okrenemo vrednostnim stvarima i da tako stvaramo. Nema tu nekog recepta koji je, ne znam kakvi, čarobni, da kao u onom lakom biznisu da može sutra da se zaradi ne znam koliko. Ja mislim da država cela mora da se strukturira. Zato premijer insistira da se mora mnogo više da radi. Pa ja mislim da on primjerom pokazuje, on je dosta angažovan u smislu rada. Teško ono ko pokuša Srbe da promeni, da ih natera da radi. On ih bira. Ali generale, ti si sretao naše rukovodioce koji su odlučivali o životu, smrti, viziji. Jesu oni znali kud vode Srbi? Političari sve rade tako da bi dobili sledeće izbore. Osim sledećih izbora, njih ništa. Oni dalje od sledećih izbora ne vide ništa. Možda naziru po nešto, ali onda kažu, u ostalom, ja tada neću biti tu, pa neka bude kako bude. Dakle, mislim da je to ključni problem. Kad bi naši političari razmišljali o budućnosti Srbije za narednih 20, 30, 50 godina, onda bi svi potezi ili većina poteza bili drugačije odigrani. Evo ovako, ovde se možemo složiti. Ovako sve to bude do izbora, sad mi je važno to da dobijem ove, da dobijem one, i posle toga puj pik ne važi. Nećemo dirati penzionere, onda dobijemo izbora i onda kažemo, prvo penzioneri. Nećemo raditi ovo, posle izbora radimo ovo. Da bi opet na godinu dana pred izbore ponovo počela ista priča da se priča. Dakle, to je suština. Čekaj, ti si bio 10 godina pored Slobodana Miloševića. Je znao taj čovjek kud je vodio Srbiju? Pa on misli da je znao. Šta je govorio? Samo da prođe ovo... Pa ne znam, ja nisam bio politički uključen u to. Ja nisam prisustvovao njihovim političkim skupovima. Da li si ti ponekad ujeo za jezik da Miloševiću kažeš šta nas čeka?
A imao si informaciju... Za divno čudo nisam. I mora da kažem da ovde vlada jedno pogrešno, ja bih rekao, mišljenje o tome da se Miloševiću nije moglo reći sve. Moglo je da mu se kaže sve. I ja sam njemu, ma šta da je bilo u pitanju, uvek rekao kako to jeste. Milošević je bio odličan slušač. On bi... A bi slušao na jedno uvo... Ne, ma nije tačno. Ma nije tačno. On je sedeo, gledao te u oči, mnogi su bili prosto hipnotisani kad bi razgovarali s njimi i ja mislim da se iz toga polako stvarao kult Miloševića i mnoge priče, ali, znači, gledao bi te u oči, slušao te, ako se slaže sa tim što čuje, onda on učestvuje u tom dijalogu. Ako se ne slaže, onda on samo sluša, ćuti, na licu mu niste mogli da pročitate ništa, završi se i onda otprilike to bude ovako. U redu je, u pravu si, tako je, ajde da vidimo šta ćemo. Ili, nije to tako, ne razumeš. Dakle, kad je u pitanju nešto što je bilo civilno i više dolazilo iz tih civilnih struktura ka njemu, tu u principu ja nisam bio u pravu. Ja sam mu uvek rekao kako jeste, pa prihvatio ne prihvatio. A da je on vas međusobno zavađao, jer je tako lakše vladao? Pa nije. Kako bi ocenio situaciju u regionu? Govori se da je trebalo da se pomirimo, da je istorijski sporazum sa Albancima, sa Hrvatima, a izgleda kao da se ništa nije desilo i kao da ni jednu grešku nismo uvideli i spremni bi bili da u neku novu nesreću krenu. Pa ne znam šta bi bila nova nesreća. Pa neka nova izgibenija, šta, nešto dobro. Ja ne vidim to. Ja sam rekao malo čas da sve te priče o ratovima, o pretnjama, o ovome svemu, sve su to priče koje imaju... Čekaj, da se osjećaš ponekad iskompleksirano kad vidiš ove današnje novine, koliko oni svaki dan uvate ti strani špijuna, narodnih neprijatelja, pa ti, tvoje kolege, za čitavu karijeru nisu uvatile toliko. Ovako kako je dinamika, ova teško... Dinamika, da si neka vlast, kako bi ti uredio zemlju kao svoje preduzeće? Kao kuće domaće. Šta kažu u Milanovcu za Čekovića? Da dopunim tu definiciju. Oni su se naslađivali kad je pao Čeković. A sad im je milo kad se digao Čeković pao. Naravno, sad kažu, evo, i Čekoviću treba podići spomenik. Čekoviću treba... U Milanovcu kažu. Ali niko nije... Evo, radio, donio je iz svijeta, donio u svoje selo, u našu opštinu. Dakle, nije nekoristno. A kad riječ o srpskom domaćinu, znate, domaćin prodaje iz štale kravu jalovicu, tako. A ne domaćin, i to bi trebalo preslikati i na državu. Ne domaćin, seoski ne domaćin, prodaje kravu koja se steli svake godine i daje mlijeko. To smo, nažalost, preslikali na državu. Otprilike, tako mi je rekao general Čeković negde odmah posle 5. oktobra, kad je počela prodaja ovih preduzeća. I kaže, lako je ovo prodavati. Neka prodaju neku ragu, neka prodaju nešto što niko neće. Kad je počela prodaja fabrika duvana, cementara. I ti si odmah, kao iskusan čovjek, video kud to vodi. Pa evo, sećam se i kad sam ti to rekao, to sam ti rekao. Sedeli smo u Koštunićima i služio nas je rođeni brat generala Perišića, koji je radio kod generala Čekovića, iako nije bio u nemilosti kod mome Perišića, i ti si meni tad to rekao. Ja sam mislio, šta ovaj priča? Trebalo mi je 10-20 godina da shvatim... Ti si inače naivan. Dobro da si... Ja priznajem to. Sam ja kao ovi eksperti. Oni sve znaju. Dobro, dobro. Dobro je da si shvatio. A onda je bilo stvarno popularno sve da se rasprodaje. I šta se prvo rasprodaje? I kaže privatizacija. Privatizacija. I to treba privatizacija. Sve će to da funkcionira. Šta kako, ono što ide dobro, onda to su bile cementare,
To su bile fabrike duana, ne znam, svega svačega, ono što je išlo dobro. I ja sam onda jednu priču lepu smislio. Lako je udati mladu i lepu devojku. A to su cementare, to su fabrike duvana. Treba udati malo koja je pozastala, pa malo čopava, malo ovo i tako dalje. Pod falinkom. To je pod falinkom, znači to je mnogo teže. E, to nam je ostalo sada što nije privatizovana fabrike mermelada, fabrike ovoga i tako dalje. Eto, to je... To je ono, to sam ti rekao još. Mermelada, sve to zatvoreno i sad ti to pravi. Jeste, sad ja. I ovdje neka mermelada. I sad ja udajem ove malo pozastale devojke. Čekaj, ovo ti praviš, toliko je zatvorenih fabrika za ovo. Evo, pravili... E sad otvaramo. Čekaj, ti otvaraš ono što su oni zatvorili. Jeste. E sad udajem one devojke koje su malo zastale. Pa dobro, ali general. Evo, neki su momci lansirali divan jedan brend, Bakina tajna. I to je stvarno bilo fantastični džemovi i to se prodavalo. I svi smo bili ponosni na etiketu, na proizvod. Čak su počeli stranci da to kupu. I čovjek je molio svakoga po Srbiji, po ministarstvima, po privrednim komorama i nije znao šta će. Falilo mu je veoma malo para da od jedne male, srednje firme preraste u veliku. I nije znao na kraju i prodao Atlantik grupi koja je regionalni lider. I sad svi lansiraju, na primjer Hrvati kažu, poznati hrvatski proizvod, Bakina tajna, i to se sad prodaje svuda. Istina. A kako je to moguće? A mi nismo u stanju, a da sposobni ljudi iz okruženja je. Eto, kod nas je sve moguće. Ali moguće je i to da smo stvarno ta Bakine tajne, ja sam u te Bakine tajne naučio nešto. Primenjujući na moje proizvode. To je stvarno bio pravi naš srpski brend. Nažalost, što je se to dogodilo tako i kako se nije našla neka mogućnost da to ostane u okviru Srbije, ne da prodajemo Hrvatima ili nekome drugom. A dobro, a kako ti misliš da uspeš sa ovim proizvodima kad je propala i Srbijanka i Budimka i kad su propali ti naši proizvođački prehrambeni kombinati koji su bili giganti onog vremena, na koji su ugledali i stranci, tražili su svi da naprave im firme kao što je PKB, te moćne firme. To je sve zalivađeno. I sad ti, ono što si zaradio, umjesto da krckaš te pare od tog oružja, ti sad se vraćaš na selo i praviš ono što je u Srbiji propalo. Tek ćemo da krckamo i od toga pare. Prema tome, sve ovi naši proizvodi, negdje 60% idu za Sloveniju, idu za Ameriku, idu za Chicago, tako da znaš da mi vraćamo ponovo ove naše proizvode, pravimo prave brendove, što nalaze kupca u Evropi. Mi pratimo... Normalno mora da se prilagođemo. I zašto sam ja za Evropsku uniju? Kad ćemo ući, šta ćemo ući, to je stvar nekih drugih. Ali je stvar da mi naučimo pravila igre, da mi proizvodimo to po nekim svjetskim standardima. A da li ti ovo stvarno radiš iz neke želje za biznisom ili iz nekog ličnog prkosa? Ja sjećam u sred onih sankcija da sam u Njujorku našao, evo ovdje ima drugčije to izgledalo, još veća bila ova kutija, Rakija General, koju sam video u Njujorku i koštala je $100. Kako si ti to ubacio? Bog sveti zna u njujorške samoposlove. Dobra roba. Ti si to kao neku ilegalnu robu, kao neku minu, kao neki eksploziv pre ovih terorista ubacio tamo. Sve je to legalno i dobra roba uvek nađe dobro kupca. General, ovako treba da ljudi u Srbiji nešto menjaju, koji se ne mire ni sa porazom, ni sa žabokrečinom. I ovako bi trebali da izgledaju i mlađi ljudi, a ne da nam general Jova Čeković sad deluje kao mladić. A, mladić? General Mladić, nije general Mladić. General Mladić je tvoj prijatelj. Igra riječi. Pa trebalo. Kako da izgledamo kao mladići, makar kao general mladi. Evo, ja ti predlažem da, pošto si ti sa
državnim vrhom svakodnevno u kontaktu. Gledam sve to u televizijskom dnevniku. Da predložiš njima da pozovu Čekovića. Da on mladićima da taj eliksir mladosti. I da uključe i njega u one grupe za savjetovanje i tako da. Nemoj, molim te, u Srbiji kad nećeš ništa da uradiš, ti napraviš komisiju. Napraviš neku instituciju. Ja ne mogu vas da razumem. Vas je general Čeković napio prave. Slušaj, Milomire. I on vas je doveo ovdje da ga hvali. Slušaj, Milomire. I čekaj, i ovo što ste vi rekli, ja ne znam da li je ovo isto. Pa, ali dozvoli da kažem rečenicu. Čekaj, u jednom posebnom raspoloženju, ovdje ja jedini trezak koji držim neke konce ove emisije. Brat moj razgovara s jednim čovjekom i ovaj mu kaže... Slušaj, Rade, pošto iz hobija peče rakiju, dobro. Slušaj, Rade, kaže, tvoja rakija je bolja od Jovanove. I sad, brat moj, ispriča generalu tu priču, a general mu kaže... Čekaj, živ je tvoj brat još uvek. General mu kaže, slušaj, Rade, taj čovek tebe laže, on ti se dodvorava, nema bolje od ove rakije. To je skromno. Tako je i predsjednik Nikolić priznao da je rakija njegova bolja od Tomovače čuvene. Ne, ne, ne. Ova rakija general, ko sme da sruši mit o srpskom generalu? Niko. Pa je sme neko. I zato se zove general. Predsjednik priznao da je bolja. Ja sam protiv toga da se istinski sposobni ljudi upuštaju u politiku. Jer će propasti. Upropastit će i sebe. Ne, loše društvo pogubno utiče i na sposobne ljude i oni se polakome koji ovi drugi. Jedan mudar čovjek kad je definisao političara, profesionalnog političara, onda ga je opisao kao hulju sa izraženom sposobnošću da svoju pohlepu predstavi kao državni interes. Čekaj, ti misliš da se to nekad događalo u nekim vremena nenarodnih režima kralja Aleksandra, Tita? Od uvek je tako. Od uvek je tako. Zato sposobni ljudi treba se bave ozbiljnim stvarima kao što je pekmez, med, rakija. Prvo rakija. Jesi ti mogao da pretpostaviš da je ovo što se nama desilo tokom NATO bombardovanja samo jedna video igrica, samo jedna proba za mnoge zemlje koje će tek uništiti? Mene pe? Da. Pa dobro, nije to igrica. Za nas to nije bila igrica. Možda za njih. Možda je za njih bila, ali za nas nije bila igrica. Znači, znalo se koje su njihove sposobnosti, znalo se šta sve mogu da urade. Ti si viđao te generale koji će nas bombardovati. I Clarka i ostale. Jesu oni pretili tebi, Miloševiću, generalu Perišiću? Šta će da nam rade? Ne, najveću pretnju je izrekao Solana Miloševiću. Da, i to je bilo oktobra 98. Šta je rekao? Kad smo mi sa jedinicama bili u prostoru na Kosovu i Metohiji i kad su oni insistirali da se te jedinice vrate sve u kasarne. Da ostanu na terenu samo tri jedinice ranga čete. Ali mi smo objašnjavali, svaka jedinica koju mi povučemo u kasarnu otvorit će prostor da tu OVK uđe u taj prostor. I na kraju je nađeno rešenje, mi smo ostavili tri bataljona, ne tri čete, prećutno su oni prešli preko toga, rasporedili to i vrlo brzo je OVK ušla u te prostore i tad se situacija zakomplikovala. I tad je malo falilo da se donese odluka da počnu sa bombardovanjem. Dakle, znalo se kako će to sve da ide. Bila je zabluda Miloševićeva, mislim da je on progutao udicu, da tako kažem, nekih informacija sa strane koje su mu plasirane i koje su mu i ovde neki ljudi ohrabrivali ga, da će to trajati 2-3 dana i to će biti završeno. I lično sam bio u prilici da mu kažem, porušit će nam zemlju, izginuće narod, nemojte to da radimo,
zovite, intervenišite, zovite Albrightovu kakva god da je o njoj. Znate da Velja Ilić ima vrlo visoko mišljenje. Bio spreman da se žrtvuje za Srbiju. I pokušajte da to sprečite, jer inače nećemo dobro da prođemo. I vi ćete verovatno posle toga završiti u Hagu. On to nije hteo da prihvati. On je rekao, znaš, ti to ipak ne razumeš. Kaže, vi vojnici to gledate drugačije. To će biti 2-3 dana, možda će lupiti po nekoj kasarni i to je sve. Ja kažem, znam, ali to su naše kasarne. Pa dobro, ali nije to to. Međutim, ja mu kažem, predsjedniče, kad to jednom bude pokrenuta ta mašinerija, od momenta kad padne politička odluka da se zaustavi, treba mjesec dana. Prema tome, to neće malo, kratko trajati. On je bio ubeđen da će to uspeti da 2-3 dana i da će onda da kaže, ok, da bi se država spasila, evo, prihvatamo to sve. Na kraju to je trajalo koliko je trajalo i prihvatili smo opet to što je moglo da se prihvati u startu. A reci mi, šta je Slovana rekao? Kad smo završili taj celonoćni rat u generalštabu i kad su, znači, Slovana, Clark, Nauman i ta elita sva, Perišić, otišli gore, onda je Slovana tražio da taj sporazum koji je potpisan potpiše i Milošević. Ovaj ga je pitao zašto bi on to potpisivao. Jer ti si garant. Ako se to bude prekršilo, mi ćemo vas bombardovati. To je bila Solanina reakcija. Ali Robin Cook, koji je bio britanski ministar spoljnih poslova, u Rambujevu je govorio albanskoj delegaciji, prihvatite sporazum, jer kako ćemo mi da bombardujemo Srbe? Odluka o bombardovanju Srba doneta je mnogo ranije. Pa ona je bila u zamislima, u planovima nekim već ranije doneta. I tražio se povod. Znači, ja sam negde... Rekao su bombardovani srpski položaj u Bosni, kad je Mladić vezivao za bandere, uproforce. Jeste, 98. godine, negde u julu mesecu, ja mislim da je bilo jedan veliki sastanak kod Miloševića, vojno rukovodstvo, policija, službe, političari i tako dalje. I lažu njega ovi iz MUP-a, pa ubijaju. Kako oni drže pod kontrolom celu teritoriju, da nema nikakvih problema, da je sve okej i tako dalje. Vojska kaže drugačije, ali ja tada kažem sljedeće. Imamo ozbiljne informacije. Onog časa kada ta međunarodna zajednica, pa mako to bio, proglasi humanitarnom katastrofom ovo što se dešava na Kosovu, jer je bilo prekomerne upotrebe sile po njihovim ocenama, oni će nas bombardovati. I evo, podsjećam vas, znači, kad je to se dogodilo u martu 99. Znači, dan, dva pre toga je proglašena humanitarna katastrofa i to je bio povod, formalno bio povod da počne bombardovati. A kako smo mi naseli na te priče? Još od 91. druge, stalno su nam govorili i upozoravali nas i u vreme Vukovara, i Dubrovnika, i Sarajeva, prekomerna upotreba sile. Nameštali su nam iste zamke od Vase Miskina, Markala, Račka i nema te provokacije na koju nismo naseli. Ja mislim da ovde nisu, niko nam nije namestio. Sami smo se namestili. Šta smo namestili? Pa sami smo upotrebljavali silu, znači deo ljudi koji je bio dole je da bi Miloševića ubedio da smo sa terorizmom raščistili, je tražio stalno od vojske daj još ovo, daj još ovo, daj još ovo. Pa se onda ako Miloševića gađaš... su ubedili da
je pobedio OVK u trenutku kad je OVK držala 70% teritorije Kosova i kad je krenuo opšte narodni ustanak. Svi se sećamo tih izjava, evo, završeno je obračun sa terorizmom i tako dalje. Ja im kažem, ništa, vi se ni s kim niste obračunali, vi ste njih samo rasterali sada po šumama. Ništa više. A kako je moguće da su Amerikanci prvo proglasili OVK terorističkom organizacijom, narkodilerskom organizacijom, da je bila na listi iz State Departmenta, a kroz nekoliko dana su postali borci za slobodu? Pa dobro, nisu formalno. Oni su ih formalno proglasili da su teroristička organizacija, a ovo se radilo ispod žita. Znači, oni bombarduju, a snage iz Albanije, koje su uglavnom formirane od lica otišlih sa Kosova i Metohije, dolaze kao jurišne grupe na teritoriju. Zapad NATO nijednog trenutka nije imao opciju ulaska kopnenim snagama na našu teritoriju, jer su znali da to ne bi baš bilo prijatno. A jesi ti video da se sprema jedan obrazac koji će biti primijenjen na različite zemlje i u arapskom proleću i u obojenim revolucijama? Ovo što se nama dešavao, to je samo bio početak. Pa dobro, to je bio uvod. To je ovo što se dalje dešava. Sada u Siriji, u Ukrajini. Pa jeste, ali evo ta migrantska kriza koja sada postaje vrlo aktuelna, znači nje nije bilo. Nije bilo problema sa ljudima koji su napuštali. Kad su bili tamo ti mrski diktatori, ti ljudi su počeli da žive. Studenti imali stanove, dobijali kola, vozili se, dolazili ovde na studije. Znači, niko sada, svi oni beže. Da li je cela priča osmišljena tako da taj talas sada krene ka Evropi i s kojim ciljem, o tome ćemo tek vidjeti. Teoretičari zavere govore da je to zapravo pokoravanje Evrope, da je menje krvne slike u Evropi. Očigledno da se islam brzo širi i da je prirodno da se širi negde ka severu. To znači ka Evropi. Generale, jesi ti nekad pomišljao da su svi tvoji uspesi vezani za ljudsku nesreću? Ja sam profesionalac, radim se profesionalno, radio sam uvek profesionalno ono za što sam bio zadužen i tako dalje. Da, filozofski sada. Interesantno pitanje, jel, kad se razvija nauka, jel, da li to samo služi u dobre svrhe, a velika otkrića služe i za jedno i za drugo. I to je stalno na ivici. Oružje može da se... Dvorac atomske bombe se odrekao kad je bačena na Hirošimu i Nagasaki. Oružje može da se upotrebljava i za odbranu, jel tako, i za sport, i za razne druge stvari, ali Milomire, jesi ti primetio samo u toku ove emisije, a ne samo još čitajući knjigu, da njen naziv zaista odgovara fenomen. Fenomen. Je može čovjek u Srbiji da bude uspešan čovjek, a da je na slobodi, a da nije prognan? A želim još sa tim da kažem nekoliko stvari. Znači, porodica Čeković je interesantna čitava. Ne samo Jovan kao general, oficir i direktor. Recimo, Jovanov stric, Živorad Čeković, je akademik, on je hemičar i za njega smatraju da je jedan od sto živih hemičara sveta. U Zavodu za udžbenike, dok sam bio direktor, objavio sam mu nekoliko knjiga. Jovan je izuzetan naučnik. Ili recimo, jedan od članova porodice ima mlin. Doduše, Jovan je sa njim započeo, on sad samostalno radi taj posao i smatra se da je to jedan od možda najboljih mlinova u Srbiji, ali da ne preterujem. Izuzetan mlin u tom. I tako dalje, to je samo jedan mali prilog, dakle, da fenomeni u Srbiji zaista postoje, ne samo u Srbiji, ako se uzimo i u samoj porodici Čeković. Ja samo ovo da još dodam. Kad sam ja trebao sam da magistriram na mašinskom fakultetu, pošto je moj stric organski hemičar. I trebalo mi je dosta hemije i ja kažem,
Vučića, da, on je bio jako i još uvek je principijelan čovjek i ja sam njega pitao, aj malo sažvaći mi tu hemiju, malo da si ja monogo čitam knježicine i tako dalje. Prepričaj mi u nekog... Ja bio mu pitao Puškica. I on je meni rekao, sinovac, ja znam da se ti nećeš nikad baviti ozbiljno naukom, bataliti to. I od tada sam ja batalio, jedan ispit nisam položio. Kad si u pitanju Mića, Mića je doktor nauka na dva univerziteta. Prvo je doktorirao je na Sigidunumu, je li tako? Profesor doktorirao je na matematiku. I pozvao je moga strica na tu promociju i on je rekao, ja te privatne fakultete mnogo ne cenim, kad budeš doktorirao na Univerzitetu Beogradskom, onda ću ti doći. On je to iz inata otišao i doktorirao na Univerzitetu u Beogradu. Tako je, evo, sad je postao doktor na fakultetu, matematičkom fakultetu, doktorirao je ponovno. I akademik Čeković je bio prisutan. I on je došao na to. General, kad si ti osnovo društvo srpskih domaćina u onom zanosu revolucionarno posle 5. oktobra, ljudi nisu razumeli o čemu ti to govoriš. Oni su mislili da je to neka demagogija, da je biti srpski domaćin nešto prevaziđeno. Treba biti svetski gospodin, svetski ekspert. Kako je srpski domaćin? To je nešto seljačko, primitivno. Kako ste dočekivali? Pa bilo je to, počelo je jako dobro. To bilo prvo srpski domaćin, evo, koja je to kategorija? To je kao i ovo fenomen Čeković. To je nešto... Pa srpski domaćin teško i preveli. Uzmite na neki jezik, kako bi vi preveli srpski domaćin? Teško ga prevesti. Da počnemo to. Znači sve što ne može da se prevede na engleski, to je ukinuto odmah. Ali srpski domaćin je nešto isto, kako je to Boško krstio tu knjigu fenomeno, to je nešto fenomeno. Srpski domaćin se zna dobro pravila igre, kakav jedan srpski domaćin treba... Evo, Boško, ti pratiš naše naravi. Kako izgleda srpski domaćin? Je to nešto prevaziđeno? Je to nešto što je opstalo? Pa... Ili je to nešto neuništivo što nema te vlasti, te nesreće koja će to uništiti? Znalo se u svakom selu ko je domaćin i šta to podrazumijeva, a ko je pukara, jel? Nažalost, sve manje srpskih domaćina. Znači, ti domaćine ostanu na selu, a ovi odu da se bave politikom, odu da se bave biznisom i ostali profitabilni. Ali ima ih i u selu koji ostanu da žive, a nisu domaćini. Znaš šta je domaćin? Domaćin nije isto što domaćica, jel? Domaćica je nešto drugo. To je ugledan čovjek. Domaćin je stanje duha, a domaćica je socijalni status. Da, recimo šta bi ja želio da kažem. Viđen u selu, poštovan u selu i... Pošten čovjek, brat. Pošten čovjek ima i u toru, i u oboru, i u kući, i u ambaru. Pošten i čestit. Kod nas se kaže da ne treba prodavati zemlju. Ne znam, i ovaj primjer, on je sa 3 hektara došao na svojih 50, jel tako? Kaže, kad bi se probudio njegov otac iz, jel, i pogledao, on bi se ponovo vratio u čudu. Ne bi mogao da se, jel. Ali šta je iskonsko? Iskonsko je da, šta znači domaćin? Domaćin je pre svega čestit čovjek. Da je domaćin, pošten i vredan. Ko ima u Srbiji 10.000 hektara, 20.000 hektara. Dunđerski je imao samo 12.000. On je bio golja u odnosu na ove srpske tajkune. Drugo, svaki domaćin će posavetovati čoveka, nemoj zemlju prodavati. Prenesi, nemojte prodavati nekretnine ako ne možete da zamenite za nekretninu ili da je povećate. To bi značilo jedan ozbiljan domaćin. Čekaj, mislim, ti ozbiljno to govoriš u trenutku kad je prodata cijela zemlja. I sad ti govoriš o kućnim okućnicama, pa to ne o okućnicama, ja pričam o simbolici domaćina. A kad je moderno prodati cijelu zemlju i ti sad govoriš o nekom imanju... Prodata cijela zemlja. To je sad to kako sad prodata cijela zemlja. Ne znam šta, što se to meni obraćaš. Koje će nas preporoditi. Jer mi ne znamo da gajimo više ni svinje. Mi smo nešto malodušni ljudi i mora neko ozbiljan da nas nauči. Evo,
Boško, ti se krećeš. Zašto Srbi više ne daju ni svinje da ga? Ko kaže? Pa, oni koji se razumeju to. Pa nema, malo je svinja, a malo je oni koji treba da ih gaje. Otešli su da rade neke druge poslove. Ko da ih gaje svinje, da ih gaje... Kod Jovana Domaćina ima svinska farma, ima farma goveda, ima farma ovaca, pravi se sad i farma kokošaka. A kad je reč o Domaćinu, sjetimo se Kanjoša Macedonovića. Pozvali ga Mleci da ubije tamo nekog furlana koji ih tiraniše. Došao on, uradio što je trebao da uradi, dužni izvoli, otvori sadu, kuzmi dukat, ovaj gleda, gleda, izvadi dukat i baci ono, kaže da je svak uzimo, ne bi ovdje bilo ništa, valja dodati. Pa to radi srpski Domaćin. Ti si, ako si u nemilosti bio u Srbiji, našao sebe u Angoli, koja je sad postala oaza srećnog života. Ljudi masovno beže iz Portugalije posle svjetske ekonomske krize, jer Portugalija je neka država Angolu kao koloniju. Sad je Luanda glavni grad Angole, najskuplji grad na svijetu, skuplji od Moskve. To je zemlja bogata naftom. I ti si sad tu našao sebe, postao si general angolske armije, napravio si tri fabrike. Tebi čovjek iako protera odavde, iako te spreči da radiš, ti ćeš uvek naći u džungli oazu u kojoj ćeš nešto napraviti. To zaista, ovo što piše, fenomen Čekovi. To piše i to je sve istina. Ali ja bez mojih Koštunića, bez Beograda ne mogu. A kako si rešio da u Angoli napraviš ono što ti nisu dali u Srbiji? Pa išli smo poslom i kroz ranije kad sam, ja sam malo koristio i te veze kao direktor Jugoimporta SDPR-a, ja sam uvek mi je to bila, Angola i Etiopija su mi bila neka ciljna tržišta kad je u pitanju vojna tehnika i opšte naoružanje, jer je to pretežno ruskoga porekla. I onda smo mi se opredelili, mi se ne bavimo trgovinom, klasičnom trgovinom oružja, kao što rade druge firme, mi se bavimo remontom i opravkom ove koje kakve vojne tehnike, tenkova, aviona, helikoptera, brodova i tako dalje. Tako da smo mi promenili borbenu gotovost Angole. U Angoli su, pošto Angola sada je malo bila u krizi zbog ovog smanjenja nafte, a neće oni žive od nafte, i sad u zadnje vreme je bilo malo kriza zbog pada cena nafte. Sad je polako počelo opet da ta nafta raste, tako da će Angola da bude opet jedno dobro ciljno naše tržište. Mi dole smo njihovu borbenu gotovo zdigli na mnogo visoki nivo, tako da su nama čestitali i ministar, čak i predsjednik Santoš nam je čestitao da više ne mora da izdvaja za budžet toliko para da bi kupovao novu tehniku kad imaju ovu tehniku koju oni su mislili da to ne može da se remontuje, ne može da se popravi. Mi smo to sve doveli u jednu jako dobru borbeno stanje. Tako da bi kupili jedan tank, jedan Abrams ili jedan Leopard, treba da izdvoje recimo 7 miliona dolara ili 8 miliona dolara. A mi smo za neki 20-30 miliona njima opravili jedno 300-400 raznih sistema, bilo haubica, bilo topova i tako dalje. Tako da su oni svoje generale, sad su im zabranili kupovinu prvo da se vidi ovo što možemo da remontujemo, i kazali su generalima više nema kupovine dok ja ne vidimo kako će ovo Jomil da remontuje. Kad su naši rukovodioci odlazili u Angolu, oni su posjetili te fabrike i govorili evo Srbija je uspela. Ti nisi hteo da smetaš tim svečanostima, nego si bio tad u Beogradu. Ne, nego hoću da kažem Srbija je uspela, to je tačno, ali kad smo išli sada zadnji put kad sam bio dole u Angoli, pozvao nas je ministar da nam čestita, da nam se zahvali na svemu. I mi smo se predstavili, kad smo dolazili tamo, onaj koji nas je uvodio tamo, pita, jeste vi Italijani? Mi se čudimo, nismo. Mi smo Srbi. On opet ne zna ništa oko toga. Kad smo rekli da je Jomil, on je kazao, izvolite, ili Jomil je dole firma koja to radi. Jomil iz Srbije koja to radi. A šta je to? To je fabrika zdrave hrane.
Ne, to je Jomil je fabrika za proizvodnju. To je neka rakija, to je... Ne, nije, nije. Jomil je... To je Dunjevača. Sama Jomil nije fabrika. To je grab, a Jomil je nešto drugog. Jomil se bavi prometom i proizvodnjom naoružanja vojne opreme. Zašto si ti smenjen, zatvoren? Govorilo se da je izmišljena jedna afera posle 5. oktobra, da nisi hteo da daš tajne planove objekata koje je naša vojska i naše preduzeća radilo za Sadama Huseina uoči nove pustinjske oluje koja će zbaciti Sadama Huseina i da je onda jedna izmišljena neka afera ilegalne prodaje oružja, remonta oružja i da si ti kao nekooperativan smenjen. Upravo tako kako si ti rekao. Došli su Amerikanci, potrebno mi je bilo da bombarduju Irak. I došli su, tražili su dokumentaciju kompletnu šta smo mi to radili u Iraku. Mi smo radili i skladišta, i skloništa, i razne baze do u Iraku i tako dalje. Mi smo od Iraka u to vreme, ovaj period zadnji koje smo imali negde promet oko 25 milijardi dolara. Za koliko voli? Za negde 15-20 godina. Znači, mi smo imali promet 25 milijardi dolara. Zahvaljujući Iraku, jednom delom Iraku, mi smo napravili dosta dobru i jaku našu vojnu industriju. Jer je ta industrija slična bila našoj, mi smo malo bilo jači, tako da smo mi njima isporučivali rezervne delove, tehnologije i tako dalje, tako da smo i Irak napravili jako dobru vojnu industriju. Ali oni su sad hteli da to pred bombardovanje, dolazila je citava ekipa, došla je Jugoimport SDPR i da to ko prate... Ko je s tobom razgovarao? Montgomery i njegova svita iz ambasade. Znači i vojni zaslanik i tako dalje, hteli su svu dokumentaciju da... Naši ministri koji su bili funkcioneri u SDPR-u, predsjednici upravnog odbora, su ti govorili da se predaš i da sve priznaš. Nisu mi oni tako govorili. Ja sam bio tu samostalan, nije mi niko govorio ni predaj, ni nemoj, nego sam smatrao da ja ne treba to da dam. I normalno kad su došli da tražem dokumentaciju pred bombardovanjem Iraka, da su, kad su došli da tražem dokumentaciju koja smo mi to, jer jedino to naše nije uništeno dole. Oni su sve to i ranije uništili dosta toga, ali ti naši bunkeri i ti naša skladišta su bila jako dobro po svim svetskim programima napravljeni. Tako da oni su imali veliki problem kako da to sruše. I oni su tražili tu dokumentaciju. Normalno, ja tu dokumentaciju nisam imao. Ta dokumentacija je bila u Iraku. A i da sam imao, ja im nje bi dao. I došli su da postave svog čoveka da to kontroliše Jugoimport SDPR. Ja sam rekao, dva direktora ne mogu da budu. Može samo jedan. I ja sam tako... već treći dan morao da napustim Jugoimport. A tebe su stalno smenjivali, još i u vreme Miloševića, i Mira Marković, i Sloboda, i general Perišić, i znani, neznani su pokušavali da te smene. Pa jesu, to je istina. Jugoimport je bila neka zlatna koka, koju svi su mislili da je to puno para, da je to samo ko ščepa to da će biti po njegovu. A mene nisu baš mogli lako da slome, da ja sad te pare koje se znaju kako se zarađuju i znaju se kako se te pare troše i ja sam njima mnogima smetao. Ne samo Miri i Slobi, ali sam mnogo sam smetao i po raznim ministrima koje su hteli da postave svoje ljude na to mesto. Ja dok sam bio direktor, ja to nisam dozvoljao. Prodaja oružja i namenska industrija je jako opasan posao. To je bilo i mrtvih. Ministar Pavle Bulatović je izgubio život jer je na njega neko pucao na stadionu Rad u tom restoranu, nikad nije otkriveno ko je to uradio, a ti se našao pred anketnim odborom posle 5. oktobra i tebe je intervjuisao Vojislav Šešelj. Nije samo on, nego je bilo 15 njih u anketnom odboru. Normalno, Vojislav Šešelj je kao predsednik. Ti si u ovoj knjizi štampao razgovor sa Šešeljima, Šešelj je štampao ceo anketni odbor i to je prodavao u Skupštini poslanici. Jeste. Najteže mi je bilo, kada sam ja bio, ja sam imao tu čast da budem sa tri predsednika u Kini.
Prvo sam bio sa predsjednikom Lilićem, pa sam bio posle sa predsjednikom Miloševićem i treći put sam bio sa predsjednikom Vojislavom Koštunicom. Najteže je bilo kad sam odlazio sa Vojislavom Koštunicom, jer kad sam ova prva puta, dva puta išao, mi smo uzimali kredite i pare i tako dalje, ali kad je došao Vojislav Koštunica, došlo je na red da moramo te pare i da vratimo. Tako kad sam došao, mi smo se vratili iz Kine i mene je pozvao predsjednik anketnog odbora na saslušanje, tu je bio moj kolega Aca Dimitrijević, tu su bili većina generala i većina rukovodilaca tadašnje SRJ Jugoslavije. Ja nisam mogao doći jer sam bio u Kini, nisam mogao prvu sedmicu da odem. Kad su me pozvali, ja sam poslao moga načelnika bezbednosti da objasni da sam ja bolestan, jer sam se bio malo ukočio u leđa. I ovaj... Razbogao se od šešelja. Jeste, jeste. To je posebna vrsta išijasa. Jeste, išijas, jeste. I šešelj mi je čak i davao i terapiju. Vidio je da sam se iskrivio, pa mi je davao i neku terapiju da ja to što pre ozdravim, ali sam došao posle 7 dana. Normalno, to vi znate kakav je Vojislav Šešelj. Ja sam normalno bio čovek koji je trebao da dokaže nešto, tražio nešto od mene što ja ne znam i što ne mogu i tako dalje. Njemu je ovo vezano za Pavla Bulatovića ubistvo, mislim da je on tu napravio neki put kako će nas da ispituje, ali to, koliko ja vidim, prometno oružanje vojne opreme nije sigurno razlog, ne mogu to da tvrdim, ali nije razlog što je pokojni Pavla. Ali ti si šokirao javnost, pošto je to prvi put objavljeno, da je samo 100.000 dolara, evra, čega prošlo kroz SDPR, a da je jedno 20 miliona prošlo kroz privatne ruke. Ti si rekao? To sam rekao i to i danas dan i stoji. Šta je to bilo? Tad se pojavile privatne firme koje se bave prometom naoružanja vojne opreme, koje imaju dozvole normalno kao i Jugoimport SDPR koji je bio ovlaštena državna kuća za promet naoružanja i vojne opreme. U to vreme su se pojavili privatnici, mi kao državna kuća morali smo malo pazimo na propise jer smo bili pod sankcijama i mnogo je to bilo teško mi kao državna kuća da nešto uvezemo i izvezemo jer bi to značilo da mi kršimo sankcije. U tom smislu se pojavili privatnici i po mojoj nekoj logici je bilo logično da neki privatnici ako nešto mogu da prošvrcuju, da dovedu i tako dalje, je li bilo... Ako ih uhvati, država Jugoslavija, država Srbija, se... nema nikakvu odgovornost, to su tako, privatni šverceri. Jest. Tako da sam ja to u neku ruku i podržavao. Ali ne može se da kaže da nisu hteli da radi sa Jugoimportom SDPR-om zato što smo mi tražili visoku proviziju. Tako? Pa to je bilo glavno da su oni otišli da rade sa privatnicima, zato što Jugoimport SDPR mnogo je skuplji nego neki privatnik. To nije tačno. Evo, tu je general Dimitrijević. Koliko puta su od tebe tražili da smeniš Jovana Čekovića? Već je ovde rečeno nekoliko neistina. Znači, rekao si da je čovek hapšen. Čovek nikada nije hapšen. Privođen? Ma nije ni privođen. Prema tome, ili razgovaramo ozbiljno... Pa nije valjda da novine su slagale? Pa dobro, novine pišu sve i svašta, kao i danas. Doduše, danas malo više nego tada. Ali nije tačno to da je on baš bio uvek pod udarom. Nije njega, Perišić njega nije hteo da stavi na mesto direktora SDPR-a, a ne nikako da ga smenjuje. Jer kad je jednom postavljen, tu se Perišić više nije ni pitao. Mira Marković, da, to je vreme posle mog penzionisanja, kad je Mira Marković pokušavala sa svojom rodbinom da uhvati neko mesto tu i kad je doveden Glorin brat, ako se ne varam, u SDPR i pokušano da se neki poslovi izvuku izvan SDPR-a. Do, naravno, ovoga kad je u finalu morao da bude sklonjen i pokazalo se da je on zaista tu imao hrabrosti da kaže da te papire ne želi da da. Pošto je generalna proba NATO-a bila ovde 99. godine,
I pošto se znalo da bi za neke objekte koji su građeni po Iraku bilo teško da se to uradi, onda su gađali naše objekte da probaju, a da se nađu slabe tačke, onda im je neophodno bilo da upravo dođu do tih planova i do svega toga. On je to malo čas lepo rekao. Planovi i nisu bili ovde, ali im on to nije rekao, nego je rekao ja to ne dam. I mislim da je postupio ispravno. To što je posle toga usledila odmazda vlasti i što je brže bolje upravni odbor odlučio da ga smeni, pa Bože moj, nije to bilo jedino. Mnogo njih je smenjeno jer je neko tamo preko Atlantika rekao ovaj nije dobar, ovoga treba skloniti, ovaj nije pravi i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da njemu može da bude čast da je postupio tako kako je postupio i da je na kraju krajeva... Ti si smenjen. I ja sam smenjen. Iako bi ovi preko Atlantika rekli neka ostane. Pa ne znam, to je tvoja informacija, ali ja sam smenjen isto tako na dan kad je počelo bombardovanje i mislim da sam bio, da mi je to bio dobar potez. Možda je to zelo ispasao. Nisam hteo da prihvatim neke stvari i da sagnem glavu da se neke stvari odvijaju na način kako su to predlagali drugi. I Bože moj, doviđenja, doviđenja. Moja satisfakcija je bila da sam tada i Miloševiću rekao da pravi veliku grešku i da će verovatno završiti u Hagu i da će ga izdati upravo oni koji ga nagovaraju da pravi te greške. Ali, Bože moj, a da li je general Perišić napisao to famozno pismo o kojem postoji mit? Bolje da sa NATO-om ostanemo na Kosovu nego da nas NATO istera s Kosovo. Pa ja ne znam da li je to baš tako bilo. On jeste pisao neka pisma Miloševiću sa predlozima da idemo da prihvatimo neka rešenja. Dakle, u tom trenutku se tražilo da NATO ima dozvolu da prođe preko teritorije Srbije do Kosova. Znači, ušli bi negde iz Rumunije, ako se dobro sećam, i išli ka Kosovu. Međutim, Milošević to nije hteo da im dozvoli. Možda bi bolje bilo da je dozvolio. Možda bi smo bili u igri s njima, a ne protiv njih. Ali to je sve možda. To mora da pitaš Lazanskog, pošto je Lazanski zna sve i on je bio prisutan kad je to dogovarano. On je rekao Milošiću da prihvati i da ne prihvati. Ne znam. Ne, ti si govorio da prihvati, a Lazanski je govorio da ne prihvati. I poslušao Lazanskog, ne tebe. Eto, vidiš. Posle Dejtonskog sporazuma, mi smo ušli u interesnu sferu NATO-a, NATO generali, svi oni koji će nas kasnije bombardovati su dolazili kao prijatelji. Počela je transformacija vojske u skladu sa NATO standardima. U svakoj komandi bio neki NATO oficir, ti si vodio te razgovore, general Perišić, Milošević. Ne, nije bio u svakoj komandi NATO oficir, oni su posle oktobra meseca, kad je za dlaku izbegnuto bombardovanje, onda su oni dobili pravo da idu i vrše kontrolu po kasarnama, da li je svo naoružanje koje je na terenu, povučeno sa terena i da li se nalazi u kasarnama. Tada, u to vreme, dakle, u periodu 95-98, mislim da se moglo drugačije uraditi. Možda je problem i što Milošević nije na dobar način pokazao šta on u stvari hoće i kako hoće to da uradi. Sa Miloševićem se moglo razgovarati. Međutim, o njemu je stvorena fama da sa njim nema razgovora, da je on balkanski kasapin, ubica i šta ja znam. A u to vreme je bio princ Balkana, faktor. Ali je posle Dejtona on proglašen za osobu od najvećeg poverenja, znači vesnik mira i tako dalje i tako dalje. Ja sam njemu pre nego je pošao u Dejton rekao, dobro bi bilo kad budete završili Bosnu da otvorite i zatvorite pitanje Kosova. Njegova reakcija je bila otprilike da ja s njima razgovaram o Kosovu, ne dolazi u obzir. Nažalost, Kosovo je otvoreno kao problem i to se znalo, to su službe znale mnogo ranije da će se to otvoriti kao problem,
ali... I počeo je na Kosovu i završio se na Kosovu. Pa još nije. Još nije? Koliko je trajala NATO pretnja da će nas bombardovati? Govorilo se da su još 92. hteli da nas bombardovati. Ja ne znam, to je takav podatak. Da je Milošić brže bolje u samoodbrani doveo Milana Panića iz Amerike, postavio Dobricu Ćosića, sve da bi to sprečio. Pa ja mislim da je to spekulacija, da to nije tačno, da tada nije ni bilo govora o bombardovanju. Komu je podvalio da dovede Milana Panića? Ja mislim da je to bio pokojni Dušan Mitević i da je on doveo Panića kod Miloševića i rekao evo on je Amerikanac koji može da reši naše probleme i Milošević mu je dao da bude premijer ondašnje državne zajednice. 10 godina je pokušao Milošević deal neki veliki sa Amerikom, nešto što će nas spasti, ali nije uspeo. Ne, ja mislim da to nije tačno. To da je on pokušavao neki deal, on je vodio razgovore s njima i mislim da je posle Dejtona imao priliku da čitavu stvar okrene drugačije. On to nije hteo i ono što je možda i najgore u svemu tome, što iz toga nisu izvučene gotovo nikakve pouke. Ti si profesionalno pratio Slobodana Miloševića u stopu i on je širio glasove čak i u tom ranije periodu da je američki čovek, da zna ljude koji odlučuju o svemu u Americi. Je to bilo tačno ili pusta želja? To ja ne znam, niti je bilo tačno da sam ga ja profesionalno u stopu pratio. Ni nego kao saradnik Krajbužica? Ne, ni tako. Ja sam imao komunikaciju s njim po pitanjima bezbednosti, ali ne takvu da njegove političke opredelenja i sve drugo znam unapred. Dakle, ja sam mogao da procenjujem onda kada je već događalo se da mi popodne ili uveče oko nekog problema izdiskutujemo rešenje i on kaže odlično, idemo tako. I da sutra ujutru priča bude okrenuta naopak. Večeras razgovaramo o takozvanoj namenskoj industriji koja je konspirativno ime za trgovinu i proizvodnju oružja. To je bila najveća državna tajna o kojoj se nije govorilo i ta tajna je provaljena tek u predvečerje rata. U 90. kad je Ljubljanska omladina počela da objavljuje kako tadašnji ministar odbrane Mamula prodaje u Eritreju pobunjenicima za 2 milijarde dolara oružje, kako se generalska kamarila u Beogradu bogati na trgovini oružja i da je to bio uvod u afere koje će rezultirati ratom u Jugoslaviji. I sad je Mladina jedini pouzdan izvor koji zna tačno... Nije nego, svi smo bili šokirani tim pričama. To je bila najveća vojna tajna. Vi se lako šokirate, inače. Novinari i vas iznenadi baš sve. Ne. To nije baš tako bilo. Znači, namenska industrija je radila kao što i danas radi. A da je to uvek bila naša najveća industrija koja je izvozila uvek više nego celokupna druga industrija? U ono vreme, ona je Jugoslavije i ono vreme... Da je izvozila 4 milijarde dolara. Nije bila najveća. Ali evo, danas je otprilike po ovome što čitam svakodnevno naša najveća izvozna šansa. A u to vreme Titova Jugoslavije to nije bilo? Ne. Ona je radila svoj posao, ali to nije bilo najveće. Bilo je mnogo jačih od nje. U to vreme postoji mit o tom našem tenku M84 koji je u pustinji se pokazao kao najjači, jači od ruskih i od američkih tenkova, koji je bio toliko otporan da nije mogao da ga sprži ni jedan projektil. I taj tenk su Srbi i Hrvati proizvodili tokom čitavog rata, iako su međusobno ratovali da bi ga prodavali. Prvo, tenk 84 nije mit. Tenk 84 je stvarni tenk. Ali mislim da o tome najbolje može i ova da kaže upravo,
koliko je komada prodato i da je pobedio tamo na svim, pred svim ostalim tenkovima i američki Abrams i svi drugi su ostali iza njega po kvaliteti. Je to bio najbolji tenk na svetu u to vreme? U to vreme je bio jedan od boljih tenkova. Posebno je bio dobar tenk za te pustinske uslove. On je bio lak, imao nisku siluetu i taj tenk je prošao sve testove u Iraku, u Kuvajtu, i mi smo taj tenk prodali negde od 500 komada tenkova, nešto smo sve isporučili, ali mi nismo to proizvodili. Mi smo proizvodili u to u Slavonskom Brodu, ali 1200 fabrika je proizvodilo iz cele Jugoslavije, bivše Jugoslavije, proizvodilo taj tenk M84A. Znači, a mi kad se ovo počelo, ovaj raspad, mi nismo... A govorilo se da rezervni delovi ili neke komponente dolaze iz proizvođača u Srbiji, da idu u Slavonski Brod, da se to sklapa, da ide na Rijeku i da brodovima se prodaje, iako i Srbi i Hrvati međusobno ratu. Nije to tako. Nije to tako. Možda neki privatnik možda proda u Slavonskom Brodu neka fabrika koja proizvodi recimo hladnjake u Srbiji i proda hladnjake u Slavonski Brod, on sklapa i kako dalje. Znači, to trgovina je normalno rada. Ali da je to bilo u nekom izoblju, da je to bilo mnogo takvih ugovora, to garantujem. Ma to je bilo pre ovih sukoba. I pre ovih sukoba je to bilo. Kakvi sukobi? I mi sad ne proizvodi niti Slavonski Brod, sad proizvodi tenk. Svi oni pokušavaju, svi su oni, ja sam bio posle toga 4-5 puta u Kuvajtu da pokušamo da remontujemo te tenkove. Pokušali su to Bosanci, jer je centralna vojna industrija bivše Jugoslavije bila u Bosni. Pokušali su to i Hrvati. Svako je govorio da ima neki svoj tenk, da ima, od toga nema ništa. Niti mi imamo proizvodnju tenka, niti imaju Hrvati, niti imaju Bosanci. Ali mi možemo te tenkove da remontujemo, da obnovimo neku fabriku, da se ti tenkovi vrate u pravu borbenu upotrebu. Znači, pukla je naša celokupna industrija u svim oblastima, pa i ova namenska više nije u stanju da proizvede tako složene tenkove kao što su bili M84. Vezano za tu vojnu industriju, svaka zemlja sad se organizovala. Normalno, mi smo bili jaka vojna industrija. Mi smo imali avion, mi smo imali tenk, mi smo imali haubicu, mi smo imali brod. Mi smo imali helikoptere i tako dalje, gazele i tako dalje. Znači, to je jedna jaka industrija. U ono vreme, pre možda 30 godina, kako su nas proglašavali da smo mi bili četvrta sila u Evropi. Jedan od razloga raspada Jugoslavije, ne kažem da je to jedini razlog, bila je i jaka vojna industrija. Sada se svaka zemlja organizovala na svoj način. Svako, mi imamo sada, imamo jako dosložene sisteme, ali je suludo da mi sad pravimo neki veliki tank, da mi pravimo avion, mi smo mala zemlja, mi možemo ovo da prikrpimo za neko pešadijsko naoružanje, neko streljačko naoružanje, neke sitne stvarčice, ali neke sisteme razvijati. Mislim da bi opet morali da se ujedinimo da bi to proizvodili. Proizvođači municije i da uz pomoć Amerikanaca izvozimo u Irak ponovo, da izvozimo svuda po svetu. Kad je u pitanju ta mala municija, kad je u pitanju, evo, Prvi Partizan je naše najbolje preduzeće. Verujte da 90% od tih proizvoda idu za Ameriku. Znači, mi možemo te neke klasične, ne možemo mi da radimo neke velike sisteme, ali što se tiče klasičnog naoružanja, mi smo to još uvek na jednom visokom nivou. Ali govori se da 90. godina, znači u predvečerje rata, mi smo bili na tragu da sklopimo jedan veliki ugovor sa Amerikom, da proizvodimo super moderni trenažni avion koji je bio najmoderniji u to vreme, i govorilo se ili ćemo da ratujemo međusobno ili da ćemo za Amerikance da izvozimo nekoliko stotina takvih aviona za milijarde. Šta je od toga istina?
Ja ne znam koliko je to bilo, ali se pokušavalo da mi, posle kako smo bili toliko jaki u tom namjenskoj industriji, da se pokušavalo da mi napravimo jedan avion zajedno s Amerikancima. Ali to je samo bilo na nivou papira. Do realizacije do toga to je bilo toliko daleko. Je to istina? Išli su general Tusk, komandant vazduhoplovstva i neki generali na te razgovore u Americi? Dobro, taj projekat je bio ozbiljan projekat. Znači, to je bilo sa Rumunima, ovde su već uveliko bili predstavnici američke firme Pratt & Whitney i oko motora je sve bilo dogovoreno. Znači, to je da se nije dogodilo sa Jugoslavijom ono što se dogodilo 90. godina, ja mislim da bi to 92. treće imali gotov avion koji je po performansama trebalo da bude jedan od elitnijih aviona, ali je to. Koji je to avion? To je, ja mislim da je to bio... Je to Super Gavan? Ma kakav Super Gavan? Ne, ne, to je bio savremen avion, ja ne znam... To je bio, ja ne znam oznake te, ali to je avion kakav mi nismo imali u naoružanju. Znači, to je bila sasvim nova varijanta novog aviona. A govorio se u to vreme da smo proizvodili helikoptere u Rakovici s Francuzima, da smo bili deo neke svetske podele rada u... bio u kojoj industriji, pa i u namjenskoj industriji. Ja ne znam da li je to baš tako, ali u svakom slučaju, znači, kad se o tome govori koliko smo bili jaki, znači, ljudi treba da znaju da je ovo o čemu sada ti govoriš, da je to vreme one velike Jugoslavije. Dakle, namjenska industrija nije bila samo u Srbiji, bila je raspoređena po čitavoj Jugoslaviji. I naravno, jedino tako se i moglo raditi, jedino tako se i moglo i uspeti. Posle raspada Jugoslavije, o čemu je Jova već rekao, to naravno ide tim putem da sad svako pokušava da nešto uradi. Mišo, ti si pisao knjigu o generalu Čekoviću i ušao si u neku zabranjenu zonu. M, što se nije mnogo govorilo o proizvodnji i trgovini oružja, M si upoznao neke ljude kakvi ne postoje oko nas. To su ljudi izvan ovih lokalnih formata kakve mi srećemo svaki dan. To su i diplomate, i generali, i neki opasni ljudi kakvih, nažalost, je sve manje. To je oblast koja je inače bila prekrivena velom tajne. Ja se nikad nisam zanimao za to, znajući da ću biti odbijen. Međutim, srećna je okolnost da sam pisao o generalu Jovanu Čekoviću, koji mi je pre svega omogućio da razgovaram sa takvim ljudima za koje nisam znao da postoje i dao mi je na uvid neka dokumenta za koja nikad ne bih poverovao da su dostupna novinaru istraživaču. Ovog puta PIS-u, ajde, tako da kažem. Dakle, predavno se otvorila jedna potpuno nova i za mene, moram priznati, nepoznata oblast. Srećna je, kažem, srećna je okolnost da sam imao generala Čekovića kao vodiča i sagovornike koje mi je on omogućio. I da je prošla jedna istorijska distanca od nekoliko decine, pa si ti mogao da to piše. Da si upoznao onog generala Čekovića koji nije smenjen, koji nije prognan od Amerike, on bi se... Ne bi ni došao do njega. Ne bi mogao da ga vidiš. Najvjerovatnije. Ne, nije tačno. On je bio nevidljivi, kao onaj stel. Tebi je zanimljiv, verovatno će mnogima biti najzanimljiviji, upravo taj deo knjige. Međutim, mene je fasciniralo nešto drugo. Ja sam gradsko dete, mislim, odrastao sam u Beogradu, svi moji su iz Beograda i često žalim što nemam babu i dedu na selu, da mogu da odem kod njih, da se izduvam, da se ogrebem, kako se to kaže. Otkrio sam jedan potpuno novi svet. To je svet srpskog sela. A tu neverovatnu oblast mi je otvorio upravo Jovan Čeković, koji je uporedo sa trgovinom, oružjem, proizvodima namenske industrije, uradio jednu neverovatnu stvar. Ja mislim da je on najviše uradio za afirmaciju srpskog sela i poljoprivrede. To je takav posao, kad mene kao čoveka koga to u principu ne zanima previše, kad sam ja bio fasciniran time, onda možeš misliti kako je to izgledalo. Ja sam bio fasciniran već pre 10 godina. Kad je u vreme sankcija Iraku, on se uključio u program Hrana za naftu. I on je da li izvozio
u Irak oružje koje je pakovo u džemove. Ja ne znam kako je on to radio, ali on je napravio, Koštunić ima firmu, evo, ovo je džem od malina i on tu je nešto ubacivao i dok ga nisu uvatili, on je to radio. Sa istim žarom kao što je nekada izvozio proizvode namenske industrije, ja mislim da on danas izvozi hranu. Hranu. Ja bih rekao organsku hranu, ono za kojom vlada pomama. Pre nego što je to postala svetska moda, to je general Čeković izmislio u Koštunićima. On je, zahvaljujući tome što je u Koštunićima napravio taj pogon Anđelija Mišić, koji se bavio proizvodnjom hrane, proizvodnjom tradicionalnih proizvoda sela. Prvo što je spasao te seljake, uboge ljude koji su bili kažnjeni zbog toga što su tu, ispod Ravne Gore. Međutim, on je uspeo da premosti jedan prilično mračan period beznađa u kojem se našla naša vojska. Naša namenska industrija nije mogla da proizvodi, nije mogla da izvozi. Nije, celokupna Srbija ophrvana sankcijama, užasom ratova, je tad krenula u zdravi život. Ja se sjećam kad je Smederska železara umjesto gvožđa proizvodila pečurke. Pečurkarnica, najveća na Balkanu. Pa da. Srećna je okolnost da smo u toj bedi nemaštini, da su naši seljaci koristili isključivo stajsko đubrivo, jer nije bilo para da kupe ovo hemiju. Ja mislim da su naši poljoprivredni proizvodi naj... Znao generala Čekovića iz mlađih dana i kad se on pojavio ponovo u Koštunićima, šta si ti mislio da on tu hoće da zavara Amerikance, međunarodne sankcije Sadamu Huseinu, šta on to radi, da on stvarno pravi neku rakiju, neke džemove? Ja stvarno ne mogu govoriti o namjenskoj industriji za koju ste rekli da je u stvari eufemizam za proizvodnju i trgovinu oružja. Ali dok je još bio na čelu i u importa, on je počeo da razvija civilni sektor. I to je Koštunić izabrani. On je napravio prvo etno selo, napravio etno selo, proizvodnja hrane i pića, džemova. U vreme kad su sve naše čuvene fabrike i Srbijanka i Budimka, koje su izvozile po celom svetu, zatvorene, on je otvorio to. Da, on je to otvorio sa sjeverne strane brda, napravio, treba otići pa vidjeti, tada, ko je vidio sad, treba otići pa vidjeti, da vidi da to kljuju žunje, seljaci raznose, nema od toga ništa. Ali zašto je fenomen Čeković? Ja sam kumovao toj knjizi i urednik sam te edicije u izdavačkoj kući Svet knjige. Samo na tom primjeru, civilnom, dakle ne mogu govoriti o namjenskoj industriji, kako je to gradio kao direktor Jugoimporta i kako je Koštunići Bogu iza leđa decenijama najednom postali selo broj jedan u Srbiji, prvo etno selo u Srbiji i sve što se tamo događalo. Kakav brus, kakva osjećina, tamo su bili dani šljive, tamo je bilo vidovdanske proslave, tamo su se redali, dolazili i odlazili važne ličnosti, umne glave, svega se moglo tamo naći. A šta si mislio, da on stvarno tamo pravi džemove ili je to bilo konspiracija, nešto za neki ozbiljan posao sa oružjem, sa... Ne, mislim da je upravo to prvo. Znate, ljudi nisu kao mravi, nisu svi isti. Između čovjeka i čovjeka su kad... Nije, ali meni se požalio... Velike provalije. General Čeković, on je prodao u Kanadu 2 tone ajvara. I dobio je profakturu 25.000 kanadskih dolara, to je manje nego američki dolar. I on je rekao, kakvi ajvar, kakva poljoprivreda, kakva razvojna šansa Srbije. Pa ja sam za ove pare prodavao sandok municije. Je to bilo tako? To je sve istina. Ovo da ja tebi, Mariću, objasnim. Srbija je poljoprivredna zemlja. To mora da utuvimo u glavu za sva vremena, da je Srbija agrarna i poljoprivredna zemlja. Sve ovo mi što radimo,
ovo oko naoružanja vojne opreme. Mi posebno radimo sa zemljama sa velikom rizikom. Kao što je bila Libija, mi smo velike poslove, kao što je bio Egipat, kao što je bila Bliski istok, kao što je bilo Angola sada i tako dalje. To su sve rizične zemlje. Mi smo imali veliko, preko 100 miliona smo mi kao Jomil, kao privatno preduzeće imali smo sa Libijom. I bili smo se dogovorili sve pred smenu Gadafija, izajmili zgradu i krenuli smo da to radimo, jednu akademiju od 65 miliona dolara, pa neku drugu od 25 i tako dalje i tako dalje. Ali to je sve, odlaskom Gadafija, to je sve propalo. Znači, mi smo imali problem što smo uvek imali jednu zemlju koja nam je ovako, baš kad ide, mi guramo, samo tera, idi tamo, samo dobra lova i tako dalje, dobre pare i tako dalje. Međutim, nikad se ne sme, pošto su to vrlo rizična tržišta, pogotovo rizična roba koju mi radimo, remont i opravke i prodaja naoružanja vojne opreme i tako dalje, to je sve rizično. U tom smislu ne treba se nikad oslanjati na jednu zemlju. A ovo što smo se mi bavili, mi ništa nismo pakovali u te tegle, nego normalno ono po svim HACCP sistemima, po ISO standardima i tako dalje, ono što treba da se stavi u teglu, ono što piše na toj etiketi, imamo jako dobre preduslove da ovu organsku hranu i ovo sve, kako to kažu, i zdravu hranu, i ovu hranu, jer je Srbija zemlja, poljoprivredna zemlja gde možda rodi šta hoće. Jezda je to problem, što sam i napomenuo, koliko ja treba evara da napunim u neke tegle, da prodam to, a koliko to... A koliko paprike tek treba se kupiti. I tako dalje. Pa ko će da odnosi tu papriku? Pa ko će to da ispeče? Jeste, pa ko će to i koliko je to neprofitabilno. A za razliku od ovog vojnog dela, to je normalno mnogo profitabilno. A da li je to bio hrana za naftu, zapravo izgovor da bi se... Ne. Mi smo iz ovog industrija vojna i dalje liferovala robu. Mi smo od Zorana Drakulića kupili pšenicu, izvozili smo pšenicu i to je bila stvarno hrana za naftu. Tad je i naša premijerka, sada ne premijerka, nego predsjednica Skupštine Maja Gojković, nju sam zatekao dole, bili su i radikali dole i Šešelj je bio i tako dalje. Čak i demokrate nisu imale od čega da razvijaju stranku i one su dobijale... Pa svi su oni dolazili dole. Ceo politički sistem u Srbiji je zasnovan na parama Sadama Huseina. Srpska demokratija se razvila od njegovih iračkih dinara koji su bili najvredniji na svetu. Samo da znaš da smo mi od Iraka dobili 25 milijardi dolara. Prema tome... A govorilo se, kad smo rušili onaj komunizam posle pada Berlinskog zida, da su to ti nesvrstani, da smo samo na vuku i tuđu bedu na vrat, da ćemo mi da izvozimo u Nemačku, u Englesku, u ozbiljne zemlje, u Ameriku i da su to nenaplaćene investicije, da šaljemo robu u te zemlje, da to ništa se ne naplaćuje ni od Gadafija, ni od Sadama, da su ostali ogromni dugovi koji nikad nisu naplaćeni i da smo sada bili prisiljeni da sve te dugove prodamo Amerikancima za deseti deo i da ih oni naplate 100% kao što se ovih dana dešava. Sve zavisi od vrednosti dugova, zavisi kakvi su dugovi bili, u koje vreme, kad je to bilo, neki, tačno je da su neki prodavani za 5%, neki su prodavani za 10%, a neki su prodavani za 90%. Kad je Irak u pitanju, nema dugova, a to je normalno, to su dugovi koji nismo imali neko veliko pokriće za to, i to dugovi ili da se otpišu ili da se prodaju, pošto zašto, koliko nam, koliko da. Pitanje ko je prodavao dugove i šta piše na papiru, a šta je stvarno dogovoreno. Pa to se i danas radi isto. A uvek je to dvojno knjigovodstvo u Srbiji. Prema tome, to je... E, zato je upravo zbog ovoga što si rekao da je bilo tamo sve to, sad je preusmereno sve na Emirate i tu sad nećemo pogrešiti. Mićo, ti si čovjek profesor matematike. Kod tebe nema... Ovako i onako, 2 i 2, 4.
Kako gledaš na ove priče iz tvoje vizure? Jel vidiš ti šta odlikuje prave srpske oficire i generale? Čast, dostojanstvo, hrabrost i sposobnost. Znači, oni su pravi srpski domaćini, za razliku od tvoje stranke međunarodnih eksperata koja je uništila i opljačkala Jugoslaviju. Ma saslušajte da ja... Nemojte sad da... Sad ste umešali novu temu. Dajte prvo da objasnim jednu, pa ću da objasnim i ovu drugu. Nego koliko su srpski domaćini sposobni od ovih međunarodnih eksperata. Slušajte me pažljivo. Znači, kako... U vreme dok vršite određenu dužnost, vi imate test. Smete li vrhovnom komandantu ili vašem pretpostavljenom da kažete predlog koji je pravi, a da se ne plašite bilo kakvih sankcija zbog toga, i smete li da kažete ne u datom trenutku? I ja mislim da su to ovi ljudi sada baš demonstrirali, da su u svojim, jeli, svom radu u datim momentima bili na visini zadatke u svojoj državi. Rekli su da im je država važnija od bilo čega, da lični interes sklanjaju na stranu i kažu šta je najbolje uraditi u datom trenutku za državu. I jedan i drugi su to, što gospodin Dimitrijević Miloševiću, što general Čeković kad je odbio da prosto da dokumenta strancima, onda se tu vidi zaista jedan odnos čoveka i oficira kome je država na prvom mestu i koji časno ispunjava svoju dužnost. Istovremeno je to hrabrost da vi nekome kažete, toga danas ima, ja mislim, sve manje. Istinu na volju, ja mislim da toga je veoma slabo. Odakle potiče, čak mislim da mogu da uđem u genezu, odakle potiče takav stav zapravo, potiče, ja mislim, iz baš iz istih tih Koštunića, iz našeg sela, je li tako, gde gde vi poprimite zapravo od svojih roditelja, od svoje bake i deke, od onog načina i stila razmišljanja, poprimite te osobine. Znate, u to vreme neko... Na neki način bio sličan. Ti si, iako si bio član te ekspertske partije, ti se pojavio u narodnoj nošnji. I samo što te nisu odveli kod lekara. Dobro. Jer tako su svi nosili skupa odela, skupe satove i mislili su svi da je jedino rešenje za Srbiju da se sve te fabrike zatvore i da će Srbija onda da procveta. Pa, čovek u sebi nosi nešto iskonsko. Znači, nosim ja, kao i general Čeković, iz svoje porodice i ja iz svoje. Mislim da je tu zapravo odgovor na pitanje zašto sam se ja slikao u narodnoj nošnji, iako su tu bili zastava Srbije. Ti si jedini čovjek posle 5. oktobra koji je ušao u politički život koji je obukao narodnu nošnju. Pa kakve veze to ima? Zašto? To je možda u vrednost... Evo da se general Čeković slikao u narodnoj nošnji, to je normalno. Milomire, ako posmatrate vrednostni smisao toga, i ako to stavite na pravo mesto, to je za svaku pohvalu, što se mene... tiče, zato što možda je neko, nekome je bilo čudno, jel, ja u ekspertskoj stranci, kako vi kažete, a u narodnoj nošnji. Ali nije to, ne mora biti čudno, mi smo različiti ljudi i svako sa sobom nosi ono vrednostno što ima. Ja sam, hoću da pokušam da vam kažem, znači, u to neko starije vreme, gde su domaćinstva bila zajednice, te zajednice su funkcionisale na jedan specifičan način. Znalo se ko je na čelu, ko je, tako da kažem, gazda, ko izvršava zadatke i šta rade deca. Svi su imali neki raspored aktivnosti, što kaže Jovo Čeković u knjizi, kaže, baba i deda su bili upravni odbor, pa onda su postojale, kao holding je sve funkcionisalo, onda su postojale, jel tako, porodice, sinovi, kćeri su imali svoje porodice i tako dalje, pomalo se vuklo na neku stranu, ali su svi radili u toj zajednici i svi imali zadatke koje obavljaju. Naravno da deci u takvom okruženju nije bilo lako da odrastaju. Znači,
ljudi mogu da zamišljaju ovo ili ono, ali nije bilo lako od ranih nogu raditi te poljoprivredne radove i nije bilo lako čak i jednostavne stvari ljudi nisu voljeli. Nisu voljeli da čuvaju krave, ovce i tako dalje. To im je smetalo, ali to im sve nije smetalo da imaju jednu karijeru u kojoj su koristili sve te osobine. U mladosti ti si pobegao od ovaca, od tog seoskog života. Želeo si da budeš veoma građanin sveta. Putovao si po svetu, bavio se ovim poslom da bi se vratio tamo odakle si krenuo. Ja samo nisam želeo da budem u nekoj kolotečini. Ravno, more, idi u školu, završi ovo, radi ovo i tako dalje. Kad izbila afera s tobom, prvo što su se bacili na tvoje etno selo, na ovu fabriku džemova, rakije, oni su smatrali da je to van pameti da se to proizvodi. To je sve zatvoreno, govorilo se da to nije rentabilno, da je Jugoimport ozbiljna firma koja se bavi milijardama, stotinama miliona, kakvim ovim teglicama i flašama. I to je sve zatvoreno. A ti si iz inata, kad si izašao iz zatvora, kad si uspeo... Ne iz zatvora. Opet iz zatvora. Umalo, ali nije bilo. Pritvor. Ti si 500 metara dalje napravio to sve šta su ti zatvorili. Ponovo. I ovo na novo. Kad smo negde 96. ja mislim, Jovan i ja otišli kod Miloševića, jer je Milošević hteo da čuje, prvo da vidi tog Jovu Čekovića, a onda da čuje šta on to radi. Šta je suština? Bilo je u vladi Mirka Marjanovića oni koji su i tekako bacili oko na ono što se radi u Koštunićima i videli da tu može neko drugi da radi te civilne poslove, a ne da Jugoimport, pored ovih poslova koje radi sa namenskom industrijom, sa transferom, proizvodnjom i transferom naoružanja, radi sada i civilni program. I otišli smo gore, Jova ga upoznaje sa tim šta to trenutno rade, gde su problemi, kakvi su problemi i tako dalje. I naravno, ja mu kažem kad smo kretali kod Miloševića, nemoj, molim te da pominješ taj civilni program, jer tu će on da podivlja. Naravno, to ne bi bio Čeković kad ne bi to rekao. I on mu je objasnio i rekao, mi smo, ja sam pored toga, teška su vremena, nema se ovoga, nema se onoga, ali evo, mi smo pokrenuli taj civilni program i radio. Šta je bila reakcija Miloševića? Kakav, bre, civilni program? To nije posao za tebe. Drži se ti na oružanja. Daj, nekoj zemljoradničkoj zadruzi. A to neka rade drugi. E, ti drugi su i isprovocirali taj razgovor i ideju da se to otme kao što se mnogo toga i otelo. A da li je Jovan Čeković predao Miloševiću pištolj? Govorilo se o tome, Milošević je volio da puca i Jovan Čeković mu je napravio pištolj da se malo poigra. Ne, nije napravio, kupio. Kupili smo jedan najbolji svetski pištolj. Čuo sam da skupio na oružanje i ja sam otišao i odnom. Koji je to najbolji pištolj? Pa to je ovaj iz Beča, iz Austrije gore. Jedan najbolji pištolj koji je baš onako svetski. Jova kao da je predvideo 5. oktobar u to vreme. Ali to čisto kao predsedniku. Ja sam trgovac oružjem i normalno da jednom predsedniku mogu da dam jedan pištolj prema tome. Posle sam zbog tog pištolja imao strašno mnogo problema. Kakvi si imao problema? Pa imao sam problema što, eto, da ja se udvaram predsedniku, da ja njemu kupujem pištolje, da ovo, da ono, i tako. Nisam imao neke velike probleme, ali ja sam kod njega bio 4-5 puta. Prvi put sam bio sa Genlom Dimitrijevićem, pa sam bio sa Žikom Jovanovićem, pa sam bio još sa Šajinovićem i tako dalje. Uvek nekako nisam dobro završio. Nikad ja nisam mogao da odem sam kod njega, da kažem, ja se prijavim kod Mire ili kod onoga šefa kabineta, hoću ja
da kažem kako je, šta je. Misliš na Miru sekretaricu? Miru sekretaricu, ne mislim Miru Markovića. Mira Dragojević, sekretarica Slobodana Milošića. Ali nikad me nisu pustili samog. Zašto ga nisu pustili kod Miloševića? Ne znam, ja taj deo ne znam. Moguće da sam ja bio u penziji tada, ne znam. Ovaj politički deo, kad se posmatra, je li tako, u knjizi je rasvetljeno nešto što ni ja nisam znao. Ja sam bio u uverenju da je general Čeković blizak sa Miloševićem. Znaš šta mi je rekao i ovo meni, pošto sam bio šef poslaničke grupe u Skupštini? Kaže, Mićo, ti kad si se pojavljivo na televiziji, nisam ja menjao kanal, gasio sam televiziju. Ne, a kad se je pojavljivo Dinkić, on je televizor bacao kroz prozor. Konačno si u pojavljivo. Oglavno, kad bi se neko drugi pojavljivo, bi kupao novi televizor. Nećemo da nabrajamo, ima tu još likova. Koliko je televizora bacio kroz prozor. Da, da, ima još likova tu. Generale, kad si video da su došli ovi eksperti koji bi sve zatvorili po Srbiji, kako se ti osjeća? Tužno, jadno, bedno. Evo, danas je 17. oktobar. Kad su mi saopštili da su ovde, moja čerka je bila, supruga mi je radila u ambasadi u Hagu, čerka mi je imala, sutra ima rođendan, Milica, i ja sam otišao na rođendan 17. u Hag. I pokojni Dragiša Pešić, premijer tadašnji iz Crne Gore, mi je zove uveče i kaže, generale, ovde se digla velika frka oko prometa naoružanja vojne opreme, da si ti tu glavni krivac, da je CNN da objavili šta ja znam. Normalno, tu je Čović, tu je Živković i tu je ova naša elita koja je to sve odmah dala na televiziju, novine i tako dalje. I ja sam otišao, 17. sećam, došao sam u Hag. 2002. godine. 2002. godine. I onda normalno meni javljaju, premijer mi kaže, mi zaseda sednica vlade, treba da zaseda u mojoj smeni i tako dalje. Ovde se proglasilo da si ti pobegao. Ja onda, šta ću? Priseo mi rođendan i sve. Ja onda, pošto nema, za Hag nema avion često, nego ima tri puta. Samo kad nekog izuzetno specijalni let. Eksportuju za Hag, ima specijalni američki avion. I ja sam tražio... Ali nešto, povratak je... Ne, ne, tražio sam da se odmah vrati. Međutim, nema aviona. Ja sam onda otišao preko Grčke. Doduše, trajao je taj put malo duže, tako da sam i sačekao ovaj avion, ali ja nisam mogao više da živim gore. Nisam ja mogao šta sad ovo, poternica za mene, proglasio da sam pobegao iz zemlje. Ja što prije, samo da se vratim, što pre da se vratim u zemlju. Tako sam se vratio u zemlju. Odmah je zasedala sednica vlade. Odmah sam ja bio smenjen. Oni su to mene saopštili u premijerovoj kancelariji, pa su oni tamo otišli u drugu kancelariju gde zaseda vlade, kako bi mene smenili. To je takva smena bila. Ja to, ne znam, ovo posle mene, nije niko atraktivnije smenjive nego ja. Ali ne znam, to su bili. I Svilanović. George Bush za tebe tražio smenu. Ovo za ove tražili mi za razne politike. Da li je baš Bush tražio ili je neki Živković ili neki Svilanović ili neki ovi, to je sad druga priča. Pa dobro, ali ipak kad sagledamo jedan period, je li tako, rada i direktorovanja i ovo, ipak više vlada smenio nego što je njega je smenila samo jedna od tih. Koja je ubrzo bila smenja. Dobro, tako da... Ali tebe su i ranije hteli da smene i Pavković i svi su hteli da te smene. Pa ovaj Jugoimport je bila zlatna koka. Ja sam to rekao. Nema, da mene svaki 15 dana nisu mi se pojavljivali koji će da me zamene. Ali nekako je tu je Milošević prilično predsednik bio dosta... On je hteo mene da smeni, ali je tražio je nekoga pogodnoga i polazilo je to vreme, tako da me nije smenio. Svaki 15. dan je neki general se pojavljivo, koje je Ojdanić postavljao, Perišić, koje je postavljali tamo da bi došli na moje mesto. Ali nekako se to zadržalo dok nisu konačno došli ove... Boško, kako su seljaci u Koštunićima i kako su Milanovčani gledali na Jovu Čekovića, kada je dolazi? Pa ima to jedan opis ovdje prisutna
tada obična činovnica, danas direktorka, je to jako divno opisala, taj period kad se vratio iz Haga smenjen i kad su ostali na ledini. Pa oni koji su trčali da se rukuju sa njim, otimali se ko će da mu bude bliži, na jednom su se rasprostali kao rakova djeca kut koji i niko sa njim nije htio. I tu se vidjela i ta hrabrost i prije svega inat koji on posjeduje i posjeduje ga i danas. Inat i sujetu, on to posjeduje i to mu je mnogo pomoglo u životu. Dakle, ima jedan period dok nije nastao Jomil, dok se ponovo nije našao Lib i to su strašni trenuci da ponovo nešto učini kada su zajmili pare za autobusku kartu, kada nema ni štampača, ni kompjutera, nema ništa, neka stolica, da li imao fikus, ne znam, ali uglavnom počinilo se, to je Danijela jako divno pisala. I rešo za kafu. I za mene. A onda nastaje sa južne strane brda nešto što je i mnogo ljepše i mnogo veće nego što je vamo ostalo da propada. Treba otići tamo i zaista to vidjeti. Kako je bilo tebi da od Rešoa kreneš, a bio si direktor najmoćnije firme u Srbiji? Teško. Naš je čovjek takav, kad je na položaju, kad je visoko, svi su oko njega, svi bi da mu budu prijatelji. Onda ga ostave na cjedilu. Sve što si gore više, kad duneš dole, teško. Kaže, u nevolji probaju i onda vidiš, ostaneš bez prijatelja. Ako se nađu dva, tri oko tebe, mogu na kapu. Ja mislim da je kod tog smjenjivanja, njega je smjenjivo ko je stigao, otprilike. On je najsmjenjivaniji čovjek bio u toj SR Jugoslaviji, zajednici, šta jedno. Ma nisu imali ništa protiv njega. Međutim, šta je zanimljivo? Njega samo su hteli te pare. On nije smjenjen 6. Milomire, on nije smjenjen 6. oktobra. Što je bila sudbina mnogih direktora uspješnih firmi. Ostao je dvije godine još. Još dvije godine ostao na tom mjestu. Dakle, valjao je. Valjao je. E, taj 6. oktobar je za mene ključno. Mislim, očigledno da je po svim merilima i ovih i onih, on radio ispravno. Radio je dobro. Nisu imali argument za 6. oktobar. Da. Pa vidiš, Milomire, ja mislim da se čovjek meri kakav je i dok je na funkciji i posle. A kako? Pa gledate ga kako se ponaša i šta radi. Ja bih ovdje rekao da nije samo prkos i inat doveo do novih poduhvata. Mislim da i ovo u sebi ima nešto što je preduzetnički duh koji je pokazivao i dok je bio direktor i kad nije direktor. E sad, što se ljudi tiče, svako ko je bio na nekoj funkciji doživi slično jednu situaciju. Čekaj, evo, ti si bio u G17. Si s tim mislio da tog Jovu Čekovića treba smjesta smeniti i uopšte. Pa ne. I njega i sve druge. Ne, ali njegov šef je mislio. Nisam ja mislio. Dobro, šef je možda mislio. Ako nije zbog čega za naci su. Mislio, ali reći ću kako sam ja doživljavao celu stvar. Ako sam ja, a jesam, bio pripadnik G17+, poslepe tog dobarske smene, a vodio sam protest u Teslu. Ne, oni su tebe tolerisali. Šta sam ja uradio? Kod njih je jedan čovjek mogao da liči na Srbina. Ovi ostali nisu morali. Dobro. Milomire, vidi ovako. Znači, ja sam se zatekao u Tesli, srednjoj elektrotehničkoj školi. I ja sam vodio protest u Sveti. U tih 7 dana pred 5. oktobar. Kad se završilo, meni je došla grupa ljudi kao ono, ajde da uzmemo da isteramo direktora iz kancelarije. Ja sam im rekao, slušajte, to ne smemo da radimo. Ovdje mora... Čekaj, došli u školi Nikola Tesla. Stvari, pa ja vam... Ajmo da isteramo direktora. Ja vam iskreno pričam kako je to izgledalo sa kriznim štabovima, tim stvarima. Ja sam rekao, ja to odbijam. Ja to ne prihvatam i ja sam na konkursu postao direktor Tesle. 3 godine kasnije, kad je istekao mandat postojećem direktoru, na konkursu, regularnim putem. To je jedini put da nešto valjano čovjek radi. Ne može tako da se radi. Ne može, kažete vi, da li je došao petak, dobar, pa da se meni. Pa postoje neke valjda procedure, iole, koje su normalne i valjane. Naravno da su možda u nekim segmentima kršene i bilo tih loših situacija, ali nećemo loše situacije uzimati za primjer kako valja čini. Mi sad živimo u nekom svetu pomerenih vrednosti. Nikad ljudi u Libiji više neće živjeti kao u vreme Gaddafija. Nikad. U Egiptu kao u vreme
Mubaraka u Siriji kao vreme Asad, ba koliko on bio na vlasti, ili čak u Iraku u vreme Sadama. To su bile prosperitetne zemlje u kojima je moglo da se živi. Kad im je doneta sloboda, demokratija, kad ih je civilizovani svet oslobodio od mrskih diktatora, oni su postali izbeglice, očajnici koji su krenuli ka zapadnoj Evropi koja im je uništila život. Istina, sve što si rekao. Ja jedino hteo bi da kažem, svi misle da sam ja sa Muamerom El Gaddafijom bio veliki prijatelj. Ja sam njega vidio 5-6 puta u životu. Ja sam imao svoju ekipu koja je njega oposluživala dole. Evo, to će izaći u ilustranoj politici jedan konobar koga sam ja slao ispred Jugoimporta. Ja sam kao direktor Jugoimporta slao negde oko 30 ljudi koji su bili kuvarice, spremačice i sve živo koja su posluživala. Čekaj, ti si okružio ga personalom. Baš tako. Naravno. Ajde, baš tako, baš tako. I za koga je radio Aco? Onda, za tebe. Sam, i kad, jedino je to bilo što sam ja imao takvu privilegiju da mogao sam kelner kad odnese kafu vođi, da ja poturim jednu cedulju i da kažem, tu sam. Kaži ti vođi da bi mi ja trebao takav i takav posao, i tako sam ja prolazio jako dobro. Tike, preko konobara si preko dolazio konobara, do Gaddafija. Preko konobara sam dolazio do Gaddafija. On je strašno voleo naše ljude i još jednom da želim da naglasim da je nas Gaddafi mnogo voleo. Verujte da je on Srbe jako voleo. Mi nije bilo jasno kad je on u predveče rata napao Izetbegovića i naređio mu da sarađuje sa Srbima, kad nije podržao muslimanske ekstremiste u Bosni. On je bio drugči čovjek od svega toga. On je, ja mogu samo da tvrdim da je on nas jako voleo i mi smo to stvarno cenili, što je on nas cenio i poštovo i voleo i dao nam je poslova. Mi smo mogli u Libiji da radimo godinama, da je on ostao dole i njegova pomoć. A ti se sukobio sa Milošićevom administracijom kad si rekao da je bolja libijska nafta nego da uzimamo od Kineza kredite koje ne možda vratiti. Pa i to umalo te nije koštao. To je istina. Cela Kina navalila se na mene. Čekaj, kad sam ja to milijardu Kineza krenulo na te. Jeste, baš tako, baš tako. Koliko ima stanovnika, to je bilo skandal. O čemu se to izjavio? Javio sam o tome, ja sam znao pošto se kupuje nafta u Kini. Tako je. Otišao sam da kupujem naftu u Libiji. Bio sam sa ministrom iz Crne Gore koji je ministar za energetiku. Otišli smo u Libiju, dole normalno. Ja sam ipak neko imao neki pedigre, tako da mene više gledao nego ministra i tako dalje, kad smo to ugovarali dole. I kad sam ja video cenu po kojoj smo mi kupovali kinesku naftu, a po kojoj mi kupujemo ovdje, to je negde 2-3 puta bilo skuplje. A poznato je da je libijska nafta najbolja. A libijska, to je laka libijska nafta i to je najbolja za naše uslove ovdje. I onda kad sam ja to proglasio, da sam kazao da tu ima neke mučke, tu je pokojna Borka Vučić te kredite uzimala, možda to zbog kredita. Ma dobro, to je Tomić, Jugopetrol, oni su to radili. Tomić, Jugopetrol i tako dalje. I onda su oni navali, bio je Unković ambasador tamo, ovdje je bio Tomić. Svi su to bili Mirini, u Mirinoj partiji, kako se zove, Tomić bio je i Tomić i Unković je bio tamo, tako da su oni napravili čitav, da sam ja napravio čitav skandal, što sam rekao, da je kineska nafta mnogo skuplja nego libijska nafta. I zato sam ja ono, kad sam na početku rekao, da sam imao čast da sa 2-3 predsjednika idem tamo, najteže je bilo kad sam išao sa Vojom Koštunicom, jer tamo se trebalo vraćati polako kredite. Lakše je bilo kad su odlaze u Kinu da uzimaju pare nego da se vraćaju. Sigurno. A jesu i Kinezi tražili da im se vrate pare? Sigurno nisu nam oprostili. Ti si do Gaddafija dolazio i preko njegovih sinova koji si viđao i... Ja sam dvojicu poznao sinova. Samo dvojicu i poznao sam čerku. Gaddafijevu čerku, to mu je bila miljenica, ona je bila... Jedna gospođa bila je ministar za turizam. Ja sam hteo neki turizam da razvijam dole na njihovoj obali. Ti si hteo da šalješ i turiste
Ne, nego da pravimo objekte dole na njihovoj obali. Njihova obala je fantastična za turizam, ali je bila zapušteno je to bilo dosta i mi smo planirali da tu neku obalu, znate kolika je njihova obala od Tripolija do granice sa Tunisom i tako dalje, tako da su imali... Kako si dolazio do Sadama Huseina? Isto preko ovih vojnih delobi. Kod njega, on mi jedan put me primio kad sam bio dole i bio sam kod ministra odbrane, koji me odbeo ministar odbrane, koji je na kraju završio koji Sadam Husein. Ja sam bio kod ministra odbrane, on me je primio i imam i danas njegov poklon gore u mojim Kuštunićima, što sam dobio od ministra odbrane Iraka. Mi, Iračani, su nas strašno poštovali i ta iračka vojska, to je bilo najbolja vojska dok je bio Sadam Husein, verujte da je to najbolja vojska u tom regionu i uopšte bila je tako disciplinovana vojska da je to bilo za svaku poklon. Politički analitičari govore da su Sadamovi generali koji su ostali bez posla posle američke invazije sada postali komandanti vojske Islamske države koja je srušila nekoliko država na Bliskom istoku i da preko nas i Francuzi, i Englezi, i Amerikanci kad hoće da seku glave njihovim ljudima tamo, intervenišu ovde da ti ljudi koji su se školovali možda i u Beogradu, i u Moskvi, nešto urade da se ti ljudi spasu. Jer tebi neko tražio neku intervenciju? Ne, ja to ne znam stvarno. Jedino znam da je ministar odbrane, govori srpski, ministar odbrane Iraka govori srpski, koji je bio pre godinu dana ovde, koji nas takođe uvažava. On je završio sve škole ovde u Srbiji, govori jako tečno srpski. Njega sam... Da li si ti bio u Jugoimportu kad je Osama bin Laden dolazio da kupi oružje? Ja sam tada bio u Egiptu kao pomoćnik vojnog izaslanika. Bin Laden je dolazio ovde, to ja znam, dolazio sa grupom iz Saudijske Arabije i iz Amerike. On je tada kupovao na... On je tada bio miljenik Amerike. Jeste, on je tada bio miljenik Amerike i on je kupovao na oružanje, negdje bila je cirka oko 100 miliona da kupuje neko na oružanje ovde, da se bori protiv Talibana, da se bori protiv Talibana, da se bori protiv Rusa. Znači, ako je iko napravio ovoga Bin Ladena, to je napravili ga sigurno Amerikanci. E, posle šta je se događalo? I Saudijska Arabija. I normalno, mi to nismo dali, ovi moji su ga primili ovde, dali su mu sve podatke, ali nikad taj ugovor nije bio potpisan. Zato što je teo kešom da plati. Je, hteo je kešom da... On je donao 100 miliona u torbi i hteo da plati. Pa sad, da li u kamionu ili torbi, ne znam. Ali Amerikanci su čudni ljudi. Od svojih ljudi prave najveće planetarne neprijatelje. Nekad je Saddam Hussein bio u milosti Amerike, pa je Osama bin Laden bio američki čovek, pa je postao najveći neprijatelj Amerike. Kako oni prave i prijatelje i neprijatelje? Saddam je bio zgodan za upotrebu u trenutku izbijanja iračko-iranskog rata. On je bio miljenik sve do invazije na Kuvajt. Amerikanci su mu sugerisali da izvrši tu invaziju i da naplati nešto drugo. Ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država u Bagdadu, Saddam je skupio diplomatski kor i najavio da će ujutru krenuti na Kuvajt. A ona je tada, kao doajen, rekla da se niko neće mešati u arapsko-arapski sukob. Ili posle 5 dana pokrenuli pustinsku oluju. Dakle, on je pao u nemilost 76. godine kada je kao potpredsednik Revolucionog saveta Baas partije nacionalizovao naftnu industriju. Onda su otišle američke, britanske i holandske kompanije iz Iraka i verovatno rekli kao Schwarzenegger, we will back. I vratili su se. Vratili. Do 76. godine mali Iračani su učili da je njihov glavni izvozni adut urma. I nisu znali da imaju naftu. I su to crpele kompanije sa zapada. E, proživeli su malo, ponovo su se vratile kompanije sa zapada
I zbog toga je Saddam Hussein morao da bude neprijed. Isto to će se dogoditi i sa Libijom, samo što je malo komplikovanije jer tamo preksutra, naksut, 20. oktobra će biti 5 godina od ubistva Muamera el-Gaddafija. Ništa se tamo, tamo je sve gore i gore. Prvi mjesec dana rata u Libiji, ne zna se ni lud rat, krvav rat i tako dalje, zvoni vam mobilni, javite se, ovdje je Jovan Čeković, odakle se javljaš ja iz Tripolija. Vjerujete li u to da se to desilo? Gdje ste bio kad je izbio rat u Libiji? Kad je krenula intervencija? Već je bilo, 20 dana bombardovanje je bilo dole i mene su zvali moji prijatelji, pitao sam i svaki dan sam hteo da čujem kako je stanje, ista situacija kao i kod nas. Samo ja imao sam osjećaj da su oni na nama ovdje mnogo se školovali kad su nas bombardovali s ovim Tomahawkama. Kad sam ja otišao dole u najteže vreme, otišao sam dole u tu mornaričku bazu gdje smo mi vršili remont. Verujte, to je jedan sistem, ogroman sistem gdje se stoji od onoga, od broda, od raketa i tako dalje. Brod je potpuno čist ostao, a onaj raketni sistem koji izpaljuje, on je srušen do temelja. O to hoću da kažem da oni su ovdje na nama, ovo je bilo neki frljoka, kako bi ja to rekao, i tako vežbali se, ali dole je 100% ako se gađalo u raketni sistem, oni su gađali u raketni sistem da je taj brod ostao 100% čitav. Kad sam krenuo odavde, što sam ja otišao dole, otišao sam da stvarno vidim dole kako je, šta je, čak sam našao, moram priznati, i Lazanskog dole u to vreme, bio Lazanski kao novi. Gde, u šatoru kod Gaddafija? Ne, on je bio dole u Libiji u to vreme. I u podru. Našao se u Libiji dole da piše o ratu tom i tako bombardovanju. I kad sam ja krenuo odavde, prvo nema aviona. Morao sam da idem do Bugarske, do Sofije, pa od Sofije sam išao do Džerbe. Odavde sam otišao autom do Sofije, pa sam avionom otišao do Džerbe, do Tunisa. A od Tunisa sam morao da je opet sačekao me njihov protokol, to je Gaddafijev još uvijek protokol, sa zelenim tablicama. I sećam se i broja 019, tu bile te neke tablice koje sam se ja vozio. Došao je čovjek iz protokola da me sačeka na granici. I tamo je počela guža već. Već s ove strane Tunisa je bilo puno onih kampova, to je sve, izbeglice već se pripremaju, odlaze. To je bilo jedno 50 hektara je bilo pod onim šatorima za izbeglice, Ujedinjene nacije se tu našle i tako dalje. Došao sam do granice, ja sam imao normalnu vizu iz ambasade, ali se opet nije znalo čija je to, da li je to neki ambasador koji pripadao starima ili novima ili sad novi i tako dalje. Tako da su mene 3 sata držali na granici, dok ja nisam zvao gore Tripoli da mi obezbede, da iako je protokol došao, da ne mogu da uđem u njihovu zemlju. Onda na kraju sam, pustili su me, onda sam negde, to je 300 km od granice do negde 200 km, ima 100 km iz Džerbe do granice, od 200 km ima do Tripolija. Jedno 50-60 onih checkpointa je bilo i tako dalje. I svako te ustavio, ono pružio ti neko te s onoružanjem, oni neki tanđarama, to ko zna šta sve ima od onoga naoružanja i na svakom sam ja morao da stanem. Stao sam, do duše, poneo sam mojim prijateljima cigareta, poneo sam neko, jedan moj je volio i bombone i mi smo spakovali i čokolade i bombona i tako dalje i ja sam to, sve dok sam došao, ja sam to sve podelio. Neko kad sam kazao da odakle si, ja sam morao normalno da se predstavim da sam iz Srbije, neko je ovako digao ruku, bravo Srbine i tako dalje, ja njemu odmah čokoladicu ili pakli i tako dalje. Oni nisu ni sutili da će doživjeti srpsku sudbinu. A neko se nakomrdio, ali sam ja nekako došao do hotela. U hotelu, ono bombardovanje kao kod nas. U hotelu sam ja bio sam. Nema ništa, oni su mi kazali, evo dole je kuhinja, uzmi, imalo hleba i ja sam sam i sebi doručak pripremao i tako dalje, sad dati dana dok sam bio. Što sam ja išao dole?
Jer su oni zamolili da ja njima prenesem neko moj kolega koji je direktor mušterijata, koji je bio direktor njihovog jugoimporta, to se zove kod njih mušterijat. Ja sam otišao dole i on je mene zamolio, dođi da vidiš ovo kako ćemo, šta ćemo, pošto imaš ti iskustvo i vi ste bombardovali i tako dalje. Ja sam njih zatekao sve na poslu. I ja sam otišao u mušterijat, oni su poslali kola ujutru iz hotela. Kad sam ja njih zatekao u hotelu, ja sam kazao, ljudi, vi ste ludi. Šta tražite vi ovdje? Pa prvo će vas da bombarduju. Tako da sam ja uspeo da njih ubedim da oni uopšte možu preko noći da dežuraju, ali da preko dana nema niko u tom mušterijatu. Oni su se drugi, treći dan iselili. Četvrti dan, dok sam ja bio, ona mušterijat je bio uništen. Eto, to je razlog što sam ja ponosan da sam nešto uradio. Oni svi bi oni izgledali, oni nemaju pojma. Ja sam im objasnio da su oni prva meta, kao normalno, kao što je bio Jugoimport, SDPR i tako da. Evo, to je. Ne, oni su humano postupali. Šta nas čeka? Je možda ima ta neka tajna organizacija koja zna šta se sprema nama i smo mi prošli ono najgore, pa se ta nesreća preselila od nas daleko. Bez obzira na ove tabloide koji nas upozoravaju da može da nam se vrati. Pa ja ti predlažem da umjesto tabloida češće gledaš televizijski dnevnik, onda bi znao da nas čekaju zlatne godine. Šta Srbiju čeka? Pa Srbija treba da se... Da se ubaci u neki kompjuter, da se to promućka malo i da izađe formula. Srbija treba se okrene ono u čemu je dobra. Recimo, prehrambena poljoprivredna industrija, stvaranje nekih softverskih alata, između tih nekih zanimanja da svako nađe neku uslugu koju može da pruža i čini mi se da bi bili na tragu nečega što bi bilo dugoročnije za razvoj. Čekaj, je ti to... Nemamo mi neke druge resurse koji su... Po svojoj pameti su ti to rekli ovi tvoji đaci koji su već u svetu moćnim svetskim kompanijama. Šta oni kažu? Ja vam to kažem... Ajde da pitamo njih. Možda smo mi ovde beznadežni slučajevi. Možda oni znaju ako već rade u Google, u Apple, u Microsoftu. Tu rade tvoji ljudi. Pa ako... Mi pogledamo šta preduzetnici mogu da urade iz nekoliko primjera. Jedan je ovaj, a ima ih više takvih. Onda je logično da se usmerava društvo prema onome što je može. Država treba da sagleda šta je to dugoročnije ovde isplativo, da napravi neke garancije kao što radi Evropska unija, garancije za poljoprivredne proizvode. Vi vidite da je upis na fakultete kod nas naglo skočio na fakultetima kao što su elektrotehnika, informatika i matematika. I to je veoma interesantno. Zašto? Zato što ljudi pokušavaju i počinju da se okrenu ono što je vredno. Sa čim mogu imati koristi i lične i uopšte i finansijske i svake druge. Da mi je neko pričao, ne bi verovao. Ja sam mislio da gospoda jede beli hleb. Međutim, gospoda jede po ruskoj formuli tonus koja je bez brašna sa dodatkom semena. Da mi je neko pričao da ima lek za usijane srpske glave, ne bi verovao. Led svetlo, Srbijanka, sijalica koja se posle pola veka ponovo proizvodi u Srbiji. Znači, ima ljudi ovde koji ne daju da se ugasi svetlo. I ovo, i ušteda, i led svetlo, to je neka... Ekologija. Ne, nego prvo nije ono da usijano... Ma hladno. Da greje. Nemamo fabriku šibica. Nego hlad. Znači, ne treba ni air condition. Ali na taj hleb mora se namaže ili taj med ili taj džem. A ne, može sve. Evo, ovdje je štrudla, medela, namažemo džem, onda... Mada neki eksperti kažu da treba se vratimo svinjskoj masti, jer evo, svi smo odrasli... I alevoj paprici. I alevoj paprici, da je to zdravo, dijetalno. Međutim, evo, Vital, 160 godina tradicije Vital ulja. Reklamirao bi džemove generala Čekovića, ali nije plaćeno, pa ne smije.
Ali verujemo mu na reč da je to nešto najbolje na svetu. Ova rakija general, to smo videli, to je bolja... Pa stavi je na sto da vidimo. Pa ček, pa dobro, ali moramo staviti Tomovaču pa da uporedimo. Pa ne, da vidimo sad. Če, ovako, smemo ovako. Ovde ima poklona, ovde ima neki sok. Kakav je ovo sok? Šta je? Ovo sme da se reklamira, to nema nigde da se kupi. Najbolji sok od maline koje se u Srbiji može naći. Čekaj, ovo ne ima da se kupi negdje. Kako da ne? Ima u Njujorku. Ne, ako kupiš haubicu, oni ti daju ovaj sok, je li tako? Ako kupiš... Svako je bolje sa odbevenoj radi. Čekaj, ako kupiš raketu, onda ti daju džem, je li tako? Jasno, jasno. To je taj... To ide s ovim hlebom. Vezana trgovina. To je bonus, bonus uvek. Ne, to je ono akcija kao u supermarketima. Kupiš neko naoružanje. Kalašnjikov, šta ide uz Kalašnjikov? Evo, uz Kalašnjikov, ovo sam ja video u Njujorku. To je bila ta kutija velika. Mi bi još pričali, ali vreme nam je isteklo, ali vreme generala Čekovića ne prolazi, nego dolazi. Zato je to fenomen Čeković. Mi moramo učiniti sve da ovakvi ljudi u Srbiji ostaju i da nisu general Mladić, nego da su mladići ovakvi kao što je general Čeković. Ne prave Slovenci najbolja vina. Evo, to su vina od Rubina. Evo. To ćete sve dobiti. Nije da general doneo, imamo i mi da damo generalu nešto. General, uzmi, evo, to je ta sijalica, vidjet ćeš kakvo je to rešenje. Evo, general Dimitrijević često gosti u ovim emisijama, on je obasio kuću sa LED svetlima. Traju. Čekaj. Po mesec dana. General, kakvi mesec dana, to traje više od godinu dana. Koliko komada? Cipljica, dobro je. Jedan komad. Dovoljno. Kraj.